7 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Zrufi najviše do polovine uha. Kosa ne sme da pada na uši i hranu odeće. Brkovi do ivice usana. Znam ja, ja sam ti sezonac. A ima da kane, nema problema. Gdo vi otpovi? Alarm! Svakog radnog jutra. Od 7 do 10. Jipe, tražim pomilovanje. E, gotovo letnji raspust. Tugo je. Kad, mi smo kao Šveđani, znaš, u Švedskoj, tugo je. Da li znaš da se u Švedskoj letnji raspust završava 15. odnosno 16. avgusta? Gospode Bože. I da deca kreću u školu. E, tako mi smo, smo i mi. Mi smo uradili zbog naše švedskosti. Pa imali smo, ti znaš da mi podržavamo Švedsku jako i onda shodno tome... Više ovaj, švedskost, manje ljudskost. Pa naravno. I tako da smo, evo, nas nazad kod vas u vašim ušima, uz cerumen i sve ono što uzmite pripada. Malo štapićka. Pročačkajte. Je stigli Daško i Mlađa sa odmora, bilo u našim glasovima možete vidjeti koliko Koje smo se oduševljenje. Koliko smo se odmorili. Bože što mi je drago kad pomislim na vaša srećna lica, još da. Mi teže da ustanem. Pa dobro, ova srećna lica. Pomislim da se neko raduje moje nesreći. Moj ti pozdrav poslastica. I tako jadno se rimuje, ide i seksi srede, dolazi mi porno lala. Da sve da odmah sve ne može. Kako se namestilo? A to se zove skoči u, u vodu da vidiš da li znaš da plivaš. Koliko se stvari dogodilo od kad nismo bili ovdje, a mi nismo ni kupili novine. Znači nisam kupio mjesec dana novine, ne znam gdje je Vučić, ne znam da li Nisam vidio kako izgleda. Vulin i dalje, ministar nisam, vojni. Jeste, sve, ne pazi, znam, sve je užasno. Ništa sve, ne znam. Sve je još gore nego što smo ostavili. A, nemoguće. Ja, ali ja to ne znam. Ne znam. Ja to, mislim, ja to osjećam, ja to osjećam, ali ne znam. I vidjet ćeš, za 12 minuta kada to se otvorimo... To što ih ignorišemo ne znači da će prestati. Ma kakvi. Ne, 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 znači to što vi, ja to osjećam. I sad kad uzmem konačno i da se uverim za 12 minuta, kad mi turiš novine u ruku... Uviđeš Kurir Stars da vidiš. A kupio sam i danas malo da plaknemo glavu. Znači, a šta da radim, ne možemo sad samo trešati. Tako da stvarno sam se izgledao, ono sam se ono bio, detoks je bio, letnji detoks mentalni. E, kaži mi, molim te, šta si radio, kako si probao pre to letnji raspust? To što sam ja radio... Si vozio za trobrzinca kod babe, gde si gledao video i imao devojku? Imao igro Commodore, imao devojku. Si donala tetka iz Nemačke nešto? Igrao sam Commodore, imao sam devojku, imao sam trobrzinca, sve ono što treba, znači Masterse. Odlično. Skoliko sam Masterse imao? E, kad smo kod toga umalo da kupim jednog Mastersa u Belgiji na pijaci. Što nisi? A zato što nije ja radio. Nije radio isko. Masters. Znaš koji trebao je onaj, onaj komarac koji kad ga mu stisneš nazad treba krv. Krvonak, to je moskitor. Moskitor, ali krv nije radila. Krv nije voda. Krv nije voda. Krv nije voda bila. Nije radila, ja okrem se onom pokvarenom Belgijancu koji je tražio velike pare za moskitora koji ne radi. Kaži mi, jesi ti to bio u ovom u Belgiji ili si bio onim nekim olembecima? Ne, ne, ja sam bio u Belgiji na Buvljaku i bio sam prijatelju moj Le Bouvlje. Da, ovo je bio briselski Le Bouvlje. Le Bouvlje. Buvlo. A bio sam još na nekim mestima, o tome ću ti posebno pričati. Ma, mislim, ja ću daj ovdje, mislim, sreća, ovdje su još mnogi... Imali poruka od pre mjesec dana. Su na, mnogi su nas pogrešno juče držali za prisutne, aha. Pa su ovaj, slali poruke. Aha, aha. Pa evo, tako prvo je, pa gde ste vi bruke jedne? Pa šta je ovo, vi ste još uvijek na godišnjem, jer smo mislili da ćemo se vratiti juče. A, ne. A mi smo još juče morali, ne razumijete... Mi se polu julijanskom kalendaru vraćamo, koji je gregorijanski. Da ne radimo. Ne, ne znači šta znači jedan dan nerada. Jedan dan nerada ti je... Kao... Da ostane meni i njega bi dušao. Poklonio sebi. Ove, kaže, eto šta se desi kad si predugo na godišnjem, zaboraviš da ti je firma, pa dok je ne nađeš, malo zakasniš, di ste bando, evo čine poruke od juče. Ove, e, opet sam bacao uzbudilničarske fazone u kuriru. Proverite potpise za slike pevača Stero MC-za. Nemamo jučerašnji kurir, morat ću nam pripričati. A, da, da. Ove, ovako, kaže, ove, braćo mila i draga, volim vas u 1.45 jer sam pijena ko buljonder od dva piva. Kaže, kao Daško, neću ustati ujutru da vas slušam, pčelica Maja, ali buljonder je dobar izraz. Dobar, dobar. Tu je i Vlaški mag koji se ovog jutra probudio u 3.40, ne, da, u 3, u 2 i 3 minuta. A šta se desilo? Ne znam, kaže, razmišljam se da ustavim u 7 da vas slušam uživo, onda rekao sebi, ma uživaj, još malo si na odmoru. Tako kaže, je. Kaže, sve bi Cigo i Hrvat ustali u 7 ujutru. Nema šanse, vidite, ako kogod može da spava i da nas sluša na podcastu, mi podržavamo. Baš bi oni ustali, kaže, s tobom i solidarnosti. Da. Čujemo se na podcastnom, a od ponedjeljka i uživo, pozdrav iz Timočke krajine. Pozdrav, pozdrav. 7 časova, je, najužasnije vam je pozdrav na ruskom. S vozvratom na rabotu posle otpuska.
srećan povratak na posao posle godišnjeg. E, ju, dobro zvuči ruski. Zvuči kao neka zapovest. Ja že Vlajemcija, nedostajali ste nam zdravo mnogo, tu su, oj, pozdrav, Pank Zemun, profesorica iz Švicarske kaže, tačno znam šta ste jutros pomislili, kako bi život bio lep da oni nastavljaju da plaćaju, a mi da nastavljamo raspust. To bi bilo ludilo. Ja sam s tome misli, legao i probudio se, i spavao i sanjao je. Ali, zanimljivo, Zidaško, ja smo došli biciklovima, znači Orni. Ja moram ti kažem da ja Orni sam, i Nap Orni. Ja sam, ovaj, luksuz, odao sam se luksuz ovog jutra, u Klebi Kifli kupio štapica ja, maslinama, da, ne, da, da, prijatelju da, moj, zato što su naši ljudi bili dobri i ovaj, petronđije su petronisali dok smo mi bili na letovanju. Meni je organizam toliko polupan, ovaj, to jest nekako mislim da sam bolje naštelovan nego inače i to će se pokvari za par dana. Ajde, to ćeš nam pokazati. Ali dok se to ne desi, slušamo, ni doručak mi nije trebao. Slušamo Limunoglave i gospođa Robinson, može? Ajde, čujemo. Dobro jutro. Gospođe Robinson. Gospođe Robinson, da, ili Limunoglavci, ovaj, za srećan povratak sa letnjeg raspusta. Ja nekako sve u glavi mislim, znaš, ovo jeste, počeli smo i da radimo, ali do septembra će još ovo da bude kao zagrevanje, pa će da bude malo lako, pa će, a sve u glavi mislim, ono, boš sam da potrebe lepo vreme, ali lepo vreme kako je danas. Juče mislim da je bio potpuno savršen dan. Ti si, jeste, prijatelju, propustio najgori pomor žeđi i vriline svojom emigracijom u Belgiju. 7 dana, kako da, da, da. Si bio, o, 40, kralj, kako si bio kralj Petar II, pa dok smo mi ovdje ostali da branimo zemlju od okupacije vrućine, ti si se zlatom pobegu birisom. Ne, ne, ja sam ostavio zemlju na nogama od vjetra. Na nogama od sutra malo, na nogama od vrelog si ostavio. Sve kao bio pakao, ti to ne znaš. Znači, pa, ti si, tebe to, tebe pričali su mi ljudi, na prijatnih 20 stepeni sam slušao kako ljudi umiru na 50. Znači šta ovo bilo? Znači to sad svi možemo kolektivno slušajući i ja. Da, da, znači kup. Mi sirotinja gologuzija ti prepričamo kako si ti tamo gledamo one slike. Pa šta si radio? Kako s dugačkim rukavima? Pa mi smo, ja stvarno ti kažem, pa ja koji sam ljubitelj leta, sam mislio da kao ljudi kao šta je ovo? Umrećemo, kao gotovo. Ne, ovo je kraj. Kao, nema globalnog zagrevanja, a? Nema. Ne, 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 nego sam mislio, naravno da ima, nego sam mislio, kao, šta čovjek da radi? Kao, ne možeš ništa. Kao, ne možeš ništa. Ja pa, kupiš klimu, jesi uzo? Nisam. Pa, naravno. A nije zbog toga, nije, mi iz toga klima nije problem. Moj, pa, nije zato što klima, si problem, stisao. Ma kako bre? Nije problem to, nego problem je što ovaj ne možeš ništa raditi. Ni nema ništa. Kupiš klimu od mog druga Gorana. Sve stane, sve stane potpuno. Pa šta je bilo? Sad sam preživio, ne moram. Kaži mi šta se desilo? Kako je to da je tako toplo bilo? Bilo ja, kao ne znam da objasnim. Kao da te neko prži lupom, da si mravi neko te prži lupom. Bukom, tako. Znaš kad ne možeš ništa. Ono glupo osjećaj da ne možeš ništa, ali ti malo za utehu kad pomisliš da ni ostali ne mogu ništa. Pa dobro se ladio, pa onda pa naravno moraš da bi znači si pio energetsku pića. Šta, kako je pio sam energetsku vodu, jel, ništa drugo ne radi. I se ladio ladnom vodom po dušem. Samo, da, samo. Pa to je bilo katastrofa. Ti si, znači, izbjegao, ono bila je elementarna nepogoda, ono nikad, ja. Nikad nije bilo. Znači, bilo je vrelina, nisam nikad ono došetao peške po Tunisu. Bila tropska vrelina. Nisam nikad pokušao pređi Maroko peške ja. I Alžir i ne znam tamo. Ja, bila je anyway, the wind blows right back to me. Svoća, fen u facu ceo dan. E, tako je bilo. Znači, ne znači. A dobro, ako nije vlaga, onda to lakše se podnese vrućina. Ja sam tamo si na ovom mislio, kao, znaš, kad si tako, ono, kad se namestiš u taj, ono, ono, da probaš da nađeš nešto lepo, kao, dobro je, ne radimo. Ovo sam mislio, pa ljubi bi umrli. Ali ovdje bi stvarno umrli, kao, da bi samo... U ovom potkrovlju. Bilo bi ono kao uslušali, biste uživo prenos dva umiranja. Da, ono, našli bi nas, ono, ovdje... Da. Kaže, još par ovaj poruka pa mogu da ti ovaj pa pismeni. Ja mislim imam, kaže, pozdrav s dvojicu bez Kormila. Bukvalno, znači, cijela ekipa je tu, sve koje ovaj, usual suspect su ovdje. Ovaj, cijela ekipa i BBC, i Srki su toga, i Luda Prase, i Nevolji prevodilac. Goricu Dragana. Niko, znači, ja sam se iznervirao juče, kaže, a ste mi juče iznervirali, mislim da počinjete juče, a vi počinjete danas, kao mlađi je listin, sišu u Belgiju po šlemove, pa onda kaže, jeste zaboravili šifru za kompjuter, dobrodošli, pa pa ra pa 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 pa, u nove pesme, pa pa ra pa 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 pa, u ove vaše lične minute, pozivam sve. Dobro jutro, medenjaci, baš ste mi nedostajali. E, dobro jutro. Medenjaci, tako da... Ja bih više volao sam medenu srce nego medenjak, znaš kad si jedan klinac, pa kao, evo je nešto slatko ima medenjaci. Ne, nego vadi kao baba. Kaže ti meden ne, srce, baba je došla, a dobiješ slatko srce. Baba je došla s pijeci i se ono izvedi, ono kao da li će biti crveno, crvena kesa sa crnim srcima ili ljubičasta kesa s belim srcima, koje je užasno. Ja, užasno, znači mrzeo sam je uvijek medenjaka. Kojim sede fa s tim ovaj, prelivom koji da, je zapravo grozno. Da, srebrnim šećerom. Da, grozno. Da, da, da. Nego, mlade, najde ti nam prvi kaži kako si se ti. Kako sam pravio? Nekako, mogu da uzem vežbanku? Tvoje možda uzmeš vežbanku, možeš... Ja bi uzem vežbanku, ali mogu crvenom olovkom. Možeš to hoće, znači tvoj odmor je bio kudi kamo skuplji i lepši i bolje ti ispričaj. Moj odmor je bio takozvani pasivni odmor. A, ubio sam na najlonu u brižu.
Šta da ti kažem? Jesi gledao film? Jesi gledao film In Bruges? Mi se ovdje stiskali. In Bruges. Mi smo se ovdje stiskali, znači ne, razumeš, da ja pošaljemo sam... malog u Belgiju, on a on tamo otišao. Ja došao u nedjelju, slušaj, ja sam išao sa ovaj iz voza sa radničkom klasom, pa kroz bašte I prečice ne znam izbijem na najlon. Znači nisam uopšte planirao. Malo najlon te pronašao. Nedeljom izbija tamo buvlja pijaca, da. Ovaj ceo grad se pretvori u buvlja. Gde se malo ceo, gde, ceo grad koji ono nije kao, ne izgleda kao od čokolade, pošto imaš onaj deo koji ima je samo čokolade. Da. To si vidio briž da kad se nastaviš u zgradu pa zagrebeš ispod je čokolade. I glava od vepra. Mm. I ako, mislim, šta god možeš zamisliš, mogu si tamo da kupiš. Šta si kupio? Ja sam ovaj, uzeo neke tako sitnice. Ništa da možeš sada. Stanu u torbu. Pa da, zato što malo sam bio tužan, pošto sam shvatio da sve što bih kupio, to bi ovaj rezultiralo plaćanjem još jedne dodatne torbe ovaj za avion što ja to ne mogu da platim. E, I ovaj to onda glupo je onda preplaćuješ stvari. Tako da sam ovaj više sam bio posmatrač. Da. Znači samo gledam. To je bio čekaj, ti sad ideš unazad. Pre toga si posjetio I more. A bio sam more, sve kako sam ulovio ugora. Da. Pa da. To si ti ulovio ugora. Pa, za potrebe fotografije, da. I za potrebe emisije. Kao što I Amura, kojeg sam kasnije za potrebe emisije isto ulovio ja. Ali čekaj, izvini. Ako može klinac da se slika pored Lamborghinija da I istina? Da okači na Facebook, zašto ja ne mogu slika pored... Da počinje radio emisije, drugi ulovili, ja pripričao. Pa da, ne, ja sam slikao. Ja sam slikao. Molim te, znači... Kaži mi kako nisi ulovio Ugora. Nisam ulovio Ugora, ali sam se slikao s njim kao što nisam ulovio ni Amura od 16,5 kila. Dobro, ja sam se izrevirao kad se okači ono krvavo ubistvo sirotog Amura. Nisam bilo ja. Mi je žao, rekao. Ovo će, ne, ovo će a, neko... Pojao ovo će bi sirotog Amura, ovo će tako. Sad krene hajka na nas, proći ćeš kone zubar što bio lava u Africi. Nis, Amura I lava, nemoj zaziti. Krvario je. Ovo nije posljednji Amur, više se ne rađa. Krvario ovi, a drugi sve, krvario je zato što sam ja bio krvav. Ja sam valjao fazone, on se smejao. Znači, on sam, ma stavljeno je vjerovalo, oboje smo bili krvav. Nije, samo sam uzao se slikam. Znači, a I stavio, naslonio štap na sebe, ali fotografija tako izgleda ubedljivo. Priznam si, mislio sam ja upecao. Jesam, da. E, vidiš kako ti izgleda. Uvijek si ga za ispuz, ono tamo da još krgi. Ako klinja može slika pored tuđeg automobila I da stavi na svoj ovaj, da. Facebook profil. Možeš I s tuđim ribom. Pa mogu ja s tuđim ribom da se slikam kad svoj ja nema. Ja to radim stalno. kad nemam svoj. Kad vidim tuđu ribu, još kljocnem. Tako da, ne brinite se. Ovaj, ako znate nekog ko često lovi ribe, dajte mi adresu da on doma se slikam. Ja pored, kad on, znači, kad to, on ti upis. Si furao ti neki aktivni odmor, mogu ti reći. Ne, nož, bio sam preaktivan. Da. Da, bio sam I retroaktivan. Bio sam aktivni Bio sam retroaktivan. Bio sam aktivni od uglja. Retro stvari na pijaci. Da, retro. A kaži ti meni, molim te. Sad ja svojim bednim odmorom. Uzmi svoju vežbanku I kreni. Ovaj, možeš slobodni ili da ti nisam vići. Kako sam proveo leti raspust? Pa ja sam... Ravnopravna su pisma. Ja moram da priznam moj mladi. Jesi bio u Irigu? Kako nisam? Jesi išao tamo? Sve, ne, mislim bi smo u Hopovu. Opa, kod pa, da mi otme iz moje duše Hopovo? Kako ti kažem, sad posle tvojih Belgije I ovih sedam mora, I sada gore. Dobro, ti na more, ja nemoj grbaviti. Pa išao sam najbolji festival. E, ali ja sam išao na tako, znaš kako sam išao dobro Sotsko more. Išli smo u Istru I to ti je na s jedne strane kad pogledaš ti je rafinerija INA, a s druge strane ti je ovaj brodogradilište. Ti sam mora u Kutinu. Brodogradilište. A, jako ti si išao na brodogradilište 3. maj. Pa da, ili, ili Uljanik. S jedne strane ti je brodogradilište, a s druge a to strane... Pa da, da treći jako malo. Je dobro, nekako je bilo kako Alan Fordovsko, plaža za bogate I plaža za siromašne. Da, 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 da. Ali more je divno, mislim, nebitno, nego samo ti kažem, krajolik je čudan. Pa ja, jednostavno, ja ne možeš da se navikneš. Bio sam 5 dana na proputovanju. O, pa izdržiš si 5 dana na moru. Ne, nisam svih 5 dana, ne. Ali sam bio 2 dana u Bosni sa nikad boljim spavanjem u Konjicu. Jej! Mislim da sam jedini zabeleženi turista. Konjice, skok je bio. Konjice, mesto odakle su Davor Jozić, futbaler, SFRJ, rođen kad I ja, I Ante Marković, I Ante Pavelić. Kad nije kad I ti. Davor Jozić je rođen 22. septembra. A dobro, ali on je stari, on je 60. Ali istog datuma. Davor Jozić je s Nemcima dao gol glavom kad je bilo 2-0, onda je on digao na 2-1. Italija 90. Italija 90. I rekao sljedeću stvar. Rodno mesto. Ja ću I reći sljedeću stvar, tim pročitaj sa mojih usana. Ajde da im... A, je to, da. Znači, ajde malo preciznije. Ajde da im... E, to je rekao. Da, e, tako, da, ovaj, tako da to ja... Ili ima spomenik Davorja? Ima spomenik Davorja. Ima to kad viče to. Mislim da je Davorja zice živ. Uglavnom, Ante Pavelić. Odlično je bilo. Pozdravljam Ante Pavelić je odatle isto. Da, iz nekog sela pored. Si posjetio njegovu robnu kuću. Nisam. Ove, išao sam da mu se kritički osvrnem na grob. A hoću ti kažem da sam ovaj, noćio najbolje mesto na svetu. Da? Tamo to će u istoriji turizma ostati kao, ja mislim, jedinstvena ponuda. Musafir, burek, kafe I prenoćište.
burek, kafe i predađe. Savetujem svima da posjetite. Dok drugi, ako vas put nanese... Ti se u zafere bavi burekom, kafićom i predađe. Ako vas put nanese u Koljic, obavezno tamo, fenomenalno noće za 7 evra. Što može, jedan ovako mondenski nastrojen, ovaj, dobro plaćen radi u ovoj te sjevi. Ovo ste prošli, ja sam u Bosni pre dve godine imao noćenje u onom hotelu straha. Sa noćnim okrenjem. U hotelu straha, znači ovaj, naneo me ovaj nevreme me nanelo u neki hotel gdje ovaj koji se pojavio ničega u ničemu nadomak Zenice. To je jedna posebna priča koju ćemo a onda ovaj tri dana u Primoštenu gdje sam išao na najbolji muzički mali festival koji sam ikad vidio, zove se Super Uho i gledao sam omiljen svoje izvođače i toliko je bilo dobro. Gledao si Borisa Bizetića. I Borisa Bizetića, i Zorka Dančuva. Ne, sam Franka Tarnera, Bilija Brega, Baskokse i ostalo neke lokalce, ali kako tako dobar mali lok i tako sve da bude. Kako je dobar bio festival, ako potvrdio mi ono što znam, a to je da će tamo uvijek biti bolje nego ovdje. Drugovi, dobrodošli u partizansku eskadrilu. Alarm sa Mlađom i Daškom. A, što te nervira? Nešto novo, što te nervira Jan Dury, ne, ova pesma? A kao znaš što ćeš da kažeš? Imaš nešto against the disabled people? Da. Znaš da ima neku, ne, ono Marko Marković ruku nešto. Ne znam. A Jan Dury je invalid, on ima neki nešto... Nešto. Sportska nešto, sreda? Pa, da. Ali ima onaj džemper? Ne, ne, mislim se ćeš to da mi podvališ da kažeš. Niću, da nisam ja znao da ne, Jan Dury... Uvijek sam prezirao ja u pesmu, nervirala me ova pesma. Ja sam mislio da je samo muzički invalid. A ti ka... Viš kakav si čovjek. Daško, se koza podgojila? Koliko kila žive vage ima? Da, da. Treba ženu u armiju da šaljem pravim ispraće. Evo, ti ne znaš da će žene... E, to sam čuo. E, Vulin je imao novi, da, ovaj, da, novi da, moment. Da. Hoće da žene budu muškarci. E, odlučio da, ovaj, kako bih rekao, odlučio da niske standarde rodne ravnopravnosti u našoj zemlji popravi na najgori mogući način. Da, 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 da. Žene ide u vojsku. E, hej, sreća, sreća, radost za početak da gledate Johna Olivera u nacistima, pobedio je. E, hoću. Mlađe je Memedović za nas bedne i siromašne. Tako je. Jozić dao golčinu Kolumbiji iz voleja. Opa! Pa kaže, ovaj, kaže, ja sam se očekivao ponedjeljak, ali trebalo je da znam da ćete početi rad nedjelju što kasnije, hvala što niste čekali petak, aj pa sa srećem u drugoj sezoni. Tu je Ludo Prase, tu su svi ostali, ja super. Sam greškom obrisao sve poruke koje su nam jutro stigle, pa osim sad ove koje su stigle dok su pesme trajale. Pa zašto? Zato što sam još uvijek na odmoru. E, okej. Okay, dopusti okay mi još dve pesme da budu. Može, može, hoću da. Još dve pesme. Znači, još dozvoli mi da vodim još, dogodilo se na današnji dan. A onda ti da preuzmiš kormilo, jel može? A ja ću da spavam. Može. E, dogovorili se. Idemo u prošlost. Idemo u prošlost. Dogodilo se na današnji dan. 16. avgust je 228. dan godine. Do kraja godine ima još svega 137 dana, pa ćemo za početak napraviti jedan presedan. Gde će za najlođu noć? Za naj, gde hoćeš? Znači, pa, Bosna hoću, moja ponosna, pa, visokih bregova. Da. Evo tebi upomoć alarmđiska uz budilničkih sinova. Čekaj, ti si sremački sinov. Ja sam sremački sinov. Sinov, sveti sinov. Pa ti si bio ladno to. Pa da, ja sam opao. Čuo sam da ono kad su stigli Bosancima pa, sremci, da ono... Pa odo za Bosnu, tamo da se odmore. E, ne, ne, ono gledanje, ne, gledanje Neretve je da moj odmor bio. Film ili rijeke? Rijeke. Pa kaži mi da si video one livade rijeke. Sve si pobrkao. Ti da si gledao rijeku, ja sam gledao Neretvu. A, da, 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 da. Tako da za novu godinu, mladene, biraj, hoćeš u Konjic, hoćeš u Tomislavgrad nekadašnje Duvno. E, znaš kojim sam išao? Išao sam ovaj, kad čekaj, sam... To, Duvno više nije Duvno. Ne, to je Tomislavgrad. Pa zato ja nisam mogao da ga nađem kad sam išao putevima Avnoja. E, ja sam tražio Duvno. Duvno. Znači, da. Duvno je kako... A nišao sam na Guvno. Pa, ugazio si u Guvno. Duvno u Gumno. Je, danas Tomislavgrad je prelep, mogu ti reći, onako, cijel grad je kao jedna velika, onako, ovaj... kako bih rekao, jedno veliki simpozijum hrvatske dijaspore 72. u, znači, u Minhenu. Znači, kao da je operacija Brisan prostor uspela. Uspela, da. Tamo ljudi žive u, da, tamo ljudi žive u onako u uspelom Brisanom pa prostoru. Pa je li Hrvatska ne, smiljeniče? Pa kaži mi. Znači, svake kuće Šimić još preko. Sve je bilo super, samo smo bili uspeli, nemoj da mi ovdje stane auto. Sve ostalo da, može. Da, da, da. Samo da se ovdje... Iseći će mi ono, registraciju neka, Novosadsku da naprave trzalica. Nekao još Beogradsku. Beogradskim auto. Ja sam avanturista. Dosta sam bio ja avanturista. Pa ti si dušo kao... nepopravljiv avanturista. I ovaj, mogu ti reći da je ovaj, Duvno nisam našao zbog toga. Možemo tamo za novu godinu recimo. A vidiš kako, zašto ti trebiš, trebiš zašto, to jeste zanimljivo, zašto trebiš ekstreman sport? Nima, bez razine, bilo super nivnik. Naravno. Naravno da je bilo super. Ja sam jedan od onih ljudi koji
eto idem već koliko kad je ono kad je ti uvek možeš da slažeš da si Đorđe Balašević. Oni Đorđe Balašević nisu. To je bila teorija koju sam bacio. Znači ja mislim da ja nikad nisam nabasao ni na kakav problem. Zato što ličiš na Đorđe. Kao bar ono dobar deo tih ono kao svojih putešestvija uvek planiram preko tih nekih ono sada ozloglašenih navodno područja. Zato što imaš facu koja ko bi jedan šamar oter u drugom ispravcu. To je dobro, to je dobro. Dođem, napravim, podignem obrve na sebe. Otvijem neki malo viši ton obrve mi same od gore. Da, i on kaže, aj torde. I oni svi kao, jo, evo ga Đole. Jo. Evo ga Đole. Evo ga, daj, ajde šta da ga pogrešno držimo za Đoku. Daj da ga pogrešno držimo za Đoku dok je ovdje pa da ga pustimo. E, ovaj, moramo da vidimo. Ako da tamo ćemo, možemo dobro, žurku, onda, tamo, bire, znači idemo Tomislav grad, odnosno Tomislav, Duvno. Za novu godinu Tomislav grad. Da li ako ukucam Duvno na moj GPS, da li će me odvesti u Tomislav grad? Neće. Ili će ne, reći... Duvno ne postoji. Znači nema Duvna. Ne, odmah kod Tomislava idemo. Okay. Mladine, ovaj... 1717. godina kojom počinje moja istorija i to već bitka u, ovaj, kod Beograda. Ne znam da se čuje čuvena bitka kod Beograda. U Beogradu, u Austrijsko-Turskom ratu, u kojoj se na strani Austrijanaca borilo 6000 da Srba iz Vojvodine došli su ceo genom savojskim da jedu čokolade od tog čoveka sada i potukli su Turke i poližu prste. Poželjevački mi znači ako radi se da je Eugen Savojski uz pomoć 6000 Srba i jako puno svoje vojske. Ne, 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 uz pomoć 6000 Srba. Jeste, 6000 Srba je bre tamo zaustavilo rajdiranje. Ne, zna se dolazak Turaka. Zna se ko je bio presudan. Ne, ne, moj se bre, znaš, onu legendu. Moj suportir se nije pojavio na jutarnjoj prozivci. Kad su došli Turci rekli vas 6000 Srba bežite jer ćemo sad odapeti strele, a ovaj koji će ovaj ugasiti sunce. Da. A Srbi su rekli borit ćemo se u hladu. Oh, yeah. Ne znam da znaš za tu čuvenu događaj. To se nije tu desio, ali, ja, sam ga, ja sam ga malo izmestio. Ne, nema da moćnih portira na prozici, mora ga prizvati. Pa što je s moćnim portirom? Kosovo je nezavisno. Kosovo je nezavisno. Kosovo nije srce Srbije. Da li smo prizvali moćnih vojski portir da će nas preseče na pola. Ajde dalje. Požarevački mirom koji usledio 1718 je jako zanimljivo. Austrija je pripala Severna Srbija, Banat i Severna Bosna. Beograd je ostao pod austrijskom vlašću do 1739. Dakle, od 1718 do 1739 mi u Beogradu imamo kontrolu austrijske vlasti. To je jedna zanimljiva stvar i ovaj band i u tom periodu vesti o ovaj nadolazeći vampirskoj maniji stižu zapravo u Evropu. Da, da, da. Iz, to da se nije da nije ovako iz Požarevačkog kraja. Da ovako nije bilo. Da, onda ovi austrijski lekari ne bi mogli da izmišljaju vampire po Srbiji. Tako je. I mi ne bismo to malo svetske slave. I to se ne bi desilo ništa da ovaj Eugen Savojski zapravo nije napravio karambol i otero Turki. 1777. bitka kod Benningtona na polju sever-zapadno od istoimenog grada drži New York u kojoj su Amerikanci u borbi za nezavisnost pobijedili. Da, ovaj čekaj, zar to nije američki snaga predvođena Johnom Starkom? Čekaj, zar to nije ovaj Game of Thrones? John Stark je ostao bez glave u prvom delu. Sve se pobrkao. Ovi su zmajevi nešto kasnije uleteli. Zmajevi kasnije dolaze. Ali su južnjaci imali magiju. Ja gledam Game of Thrones, majko moja. Znači, jedva čekam da se nakupi malo više da mogu da ubrzavam. Pošto me nerviraju te dinastije scene. Kad stoje i razgovaraju po pola sata, ono na pučini. Primetio sam da su ljudi to već počeli da shvataju kao radnu obavezu. Više nikom nije drago što to gledaju. Pa nije nego mora. Nego kao mora su. A mora da vidi šta će se desiti. Sada osjećam da su ljudi ali teško troše, im je kao meni sa sinovima anarhije. Ne, troše puno ovaj novca sad na scene bitaka, pa čekaju ljudi da to vide. Inače ne znam kako bi drugačije. Nabili su sve jače i jače kompjutere. Jesu. 1819. u talasu protesta engleskih radnika i pripadnika srednje klase, koji su tražili reforme, u Manchesteru ubijeno više ljudi, a nekoliko stotina ranjeno. Jeste. Bila svirka Beatlesa. Rasturila miting. 1858. predsjednik Sjedinjenih Država James Buchanan, inače ovaj, pradeda Miča Buchanana, britanska kraljica Viktorija, inače ovaj, Snežana Mišković, starija, razmijenili su telegrafom čestitke povodom puštanja u rad preko kenskog telegrafskog kabla, za isto 1858. Da. Znači, seo i krenuo da kucka. Šta su mi u to vrijeme ovdje? Mi ne, nama ono obezglavljivali one neke viđenije ljudi. 1858. Ne, to je već, tad su već bili Karađorđević. 1906. u teškom potresu. Ako bi znači razgovarali sa Obrenovićim s plastičnim čašama. Od jogurta, povezanim konopcima. Sa manilom, sa kablom. To je jedina veza sa manilom koju smo mi imali. Ostvarili. Ja. 1906. u teškom potresu koji je pogodio Čileta, poginulo više od 10.000 ljudi. Ja ne znam šta je tamo, oni stvarno, tamo su najgori zemljotresi uvijek bili. Yes, pa onda ovako, znači, 1909. Kao Đurekovac, ne znam da se sećaš.
video jela Zelenbor u Đurekovcu stalno izbijaju zemljotres. Zato kuća ne niče. Zato kuća ne niče. 1919. obrazovana vlada kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca Ljube Davidovića. Pa onda 47. vođa bugarske seljačke stranke Nikola Petkov osuđen na smrt zbog planova za izvođenje prevrata. 1914. počela je cerska bitka između Austro-Ugarske i Srbije tokom Prvog svjetskog rata. Boga mi cerska i kolubarska bitka pokazali su da taktika ulaska u Srbiju preko Bosne je spektakularno čabrirala. Da, u dva navrata jeste, pa na kraju su ušli, na kraju su sa severa ušli, osvojili Beograd, pa krenuli dalje. To je bila prva saveznička pobjeda. Prva zvona u grbi bogorodičnog zvonar bogorodične crkve Kvazimodo je u grbom zvonio u Srbiji. Pobjede, ne, velika, velika pobjeda, jako velika pobjeda. Male vojske nad ogromnom silom. 53. državni udar, šah Mohamed Reza Pahlavi pobegao iz zemlje, posle 3 dana premijer Mosadek je srušen, a šah se vratio i matirao ga. 1960. Kipar stekao nezavisnost, arhijepiskop Makarije sreći postao prvi predsjednik republike. Jeste, vladika Makarije, čudotvorac, postao je predsjednik. 74. na snagu stupio prekid vatre između kiparskih Grka i Turaka, pošto su oni tamo se tepali. Tepalo se to, to se tepalo. Pa onda ovako imamo... dalje je dosta napeto. Što imamo? 95. mirovni sporazum u Čečeniji. Oni su Čečena predale oružje. Da, mi smo tada imali svojih briga. Nekako Čečenija je bila 27. vest na dnevniku, ali je to, znaš, on kao kad je bila ova Uganda, Ruanda, Čečenija i ostalo, mi smo nekako imali svojih malo većih i bližih briga. Da. 1997. Nemečka policija uhapsila 220 ljudi u Voltima, učesnika demonstracija koje su širom Nemečke organizovali neonacisti povodom 10-godišnjice smrti nacističkog lidera Rudolfa Hesse. Jeste, ovaj Hesse je 10 godina ranije ubio u zatvoru Špandau, u kom je bio jedini igrao balet. Zatvorenik. Ne znam da li znaš da je on tamo vežbao u Špandau balet. Da, ali ja si vidio 97. Evo, da li si možda vidio pre neki dan u onom u Charlottesville u Americi, ne, najveće neonacističke od demonstracije do sada sa smrtnim ishodom da je jedna budala zaletala se kolima u antifašističke koji su okupili protestuju i ubio jednu osobu i ranio 20. Znači kompletno ludilo, baš onako zlokobno, pogotovo što su ti ljudi onako tu urlali u isto vrijeme Zika ili Trumpovo ime i bilo je onako baš nekako su našli konekcije, našli su svoj istorijski moment ponovo. Pa onda ovako imamo 99. SAD zatvorili konzulat u Saigonu, 25 godina nakon dramatične evakuacije vratno priznali da više ne postoji. Ne, čekalo se da se snimi nestali u akciji 19 da kako se zove James Braddock. Da James Braddock vrati pukovnik James Braddock posljednji sat od posljednjeg Amerikanca koji je ostao tamo u nekoj grilje. Da mi izvuče posljednji sat iz posljednjeg dupeta posljednjeg Amerikanca. Hoćete li Sokova? Kolucam bez Sokova. Alarm sa Mlađom i Daškom. Zaz. Druga pesma od Zaz. Prva je užasna, ovo je podnošljiva. Druga je Živu Pupu, ovo je slatka. A ona mi je simpatična zato što mi manje puta čuli, verovno. Da, i svim dobre stvari. Pesmica se zove Gamin, što kaže drug Ognjen. Da to znači devojka bez grudnih bogatstava. To sam naučio ovog leta. To je klinka, zar ne? Moguće da je to klinka. Da, Gamin je klinka, ali možda se... Možda je radna kao daska. Možda kada se priča o odrasnim devojkama se misli na devojku koja je ostala u predpubertetskim grudnim situacijama. Okvirima, da ne kažem. Ču vidjeti kome su rođeni, da ćeš ti da čitaš poruke. Pa ima dobri, kaže, Hrvat domagoju duvnu. question za Đomlu, da li si video poruku, pitate Milici iz Beograda. Jel ti je u kori drveta urezala nešto ispred kuće? Nemam pojma, questions, Milic, moram pogledati telefon. Da li je na Facebooksu, na čemu je poslala? Da li si bio u dobroti na suočavanju sa strahovima iz detinjstva? Da, treba daš kod odiš prvo malo... To sam odradio prošle godine. To si odradio, znači ostalo je još samo jakljen. Ne, sad su išli ti putevi javno, je nekako opet još jakljen. Ne, imam i otok života da vidim. To sam planirao ove godine, ali je Patreon nije bio dovoljno jak. Dobro. Kaže, desite bre, jeo vam pas Malter do sad. Dobro, dobrodošli u naše uši, pa ćemo se onda nešto intimno pitati, mi ćemo ti intimno odgovoriti. Evo naše Branke Šveđanke, srećan povratak, budite vredni, divno vas je čuti, vesele. Pozdrav od Šveđanke tu preko puta. Čuo da Branka preko Branka, dođi na kafu, šta sad praviš, glumiš Šveđanku. Šta spraviš finkinja? U 10.00 dođi da popiješ kafu dok te mi gledamo. Pa naravno. Pa kaže, bilo je povećanje plate u IT sektoru, od septembra bude deblji Patreon, omiljeni autobiografski, dobrodošli nazad. Deste momcovi, totalno se drugačije čujete iz Kanade. Kanda su i bolje fore.
Uz vas sam odrastao, prvi ispit na faksu, prvi posao, drugi posao, prvi poljubac. Čekam treći u Kanadi, kad će biti patrona. Kaže, tu smo sa dečkom. Kaže, završili ste posljednju epizodu na moj rođus, veliki pozdrav, kaže, od Nemčike, najbolji ste. E, pozdrav za Nemčiku. To je jedna velika istina, najbolji smo. Mladen, da vidimo kome je rođendan. E, rođendan i krećemo od, ovaj, ako se slažeš, 1832. Kada je rođen Wilhelm Wundt, nemački filozof i psiholog. Jeste, i lingvista, ne znam da znaš. On je rekao da su, da su ćirilica i latinica ravnopravna pisma. To je njegova, to piše na njegovom grobu. Gotica. I gotica. 1845. rođen Gabriel Lippmann, francuski fizičar, dobitnik Nobelovlje. E, znaš šta je Lippmannov paradoks? Kapilarni elektrometar, izvini. E, znaš šta je Lippmannov paradoks? Ne, to si izmislio, nećeš me. Nisam još dovoljno umoran da bi mogao to da padam na tvoje kvazi znanje. Nego ja znam da je on napravio kapilarni zašto elektromotor. Zašto kod tebe piše, kod mene to ne piše? Viš kakav si. U kuli rođen Isidor Bajs. A priznam da zvuči malo, tako da je kao... Lippmannov paradoks. Da, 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 da. Da, to je kad staviš mačku u kutiju i zaliješ je sumpornom kiselinom. Zatim vrućim supom. Zatim, i zatim ovaj, presječeš kutiju sa sedam sekira, a, pitaš se da li je mačka živa ili nije. Tako je. Ove, 1878. u kuli, ovaj, nadomak mesta gde su trenirali... Ovaj, jedinice za specijalne operacije. Specijalne operacije, rođen je Isidor Bajić. Da, osnivač muzičke škole u Novom Sadu. Mm-hmm. Imam pitanje. Da li se muzička škola Isidor Bajić, kad je on osnova odmah zvala Isidor Bajić? Ne, zvala se samo muzička škola. Da, da, da. I onda kad je Isidor Bajić otišao da komponuje nebeske kompozicije, a baka još čuvala njegove stvari i sliku Stevana Sremca. Onda su nazvali u njegovu čast. Da, ne znam kako je išlo to, nije su ga odmah. On je osnovao muzičku školu Isidora, koja bi bio pakšu kao, ovo je muzička škola Isidor Bajić. Koju sam ja osnovao, da, da. Dobrodošli u muzičku školu Isidora. To bi samo Karić uradio. Karić bez problema. Vjerovatno. I Trump. Da, Karić i Trump bez problema. I Trump bi rekao, ovo je najbolja škola. Naravno. To je istina. To bi Karić rekao. To i Karić bi to rekao. Rođen Menahem Begin, izraelski političar. Dobro, onda Bukovski. Bukovski. Američki pisac njemačkog podrijetla, tako piše. 1921. To je čovjek. To je Bora Đorđević pre Bora Đorđević. To je čovjek koji od normalne cure u presudnim političkim godinama pravi loodu. Bezobraznica. Znači, bila sam dobra i devojčica, onda sam pročitala od Charlesa Bukovskog kako on nakon seksa obriše guzicu posteljinom i legne u menstruaciju svoje žene. Pijan. I ovaj, onda sam vidjela da se život može bude rapidno drugačiji. Jeste, jeste. No, ja imam utisak da je da su nekako, da je Charles Bukovski nekako došao do mladog Bore Đorđevića. Kako nije. Mnogo će da čak on čitao Bukovskog onog trenutka i da je zbog Bukovskog napustio suncokrete. Tako izgleda, jel? Jeste, pa, i počeo da gricka suncokrete. Počeo da gricka samo. Napustio suncokrete. Prestao da svira suncokrete i da ga počeo da igricka. Charles Bukovski je duhovni otac Bore Čorba. Znači, Charles Bukovski je recimo Bore Čorba minus srpstvo. E, moguće. Možda tako se kaže. Jeste, jugoslovenski Bore Čorba. Znači, da, to je da, jedan, da. To je Bore Čorba bez nacionalizam. Bez nacionalizma. E, upravo. 1923. Šta ostaje sad od Bore Đorđevića kad skloniš nacionalizam? Charles Bukovski. Ne ostane ništa, trenutno sad. Kad skloniš, to odvojiš od njega. Ostane baba, ono koja se jedva pridržava. Baba koja se pretvara u dedu. Šimon Perez rođen, pa onda Atif Purivatra, teoretičar revolucije bošnjačkog nacionalnog identiteta. O, bok te. E, ovo obožavam. Purivatra. Atif Purivatra. Svim ovaj, teoretičarima bošnjačkog nacionalnog identiteta želim sreće rođendan Atifa Purivatra. Boš ima, me, ono, boš ima zakuvavačko ime. Da, da, da. Došao Atif Purivatra i napravio nje sreće. Naša rođena Madonna. E, jeste. 1958. godine. Matora je jako. Madonna, ono. Madonna. 1958. Ti si se rodila. Fotografiju Madonna traži od Elvisa Prislija potpis. Stvarno ima. Da, klinka, kad je bila klinka. Dosta onako zanimljiva slika. A Elvis onako... Ona više onako dao joj. Podišno je dao, potpisno je go, dobro izgleda s obzirom dve godine pred smrt. Pa dobro, da je... nešto ubrzano u svinjio. Ali su svinjio naglo i ono da... Da, da, da. Dobro je on bio veći, onako dugo je bio još zreo, onda samo istrolio. Da. Na današnji dan umro je kralj Petar I. Karađorđević 21. Kralj Petar u... Čekaj, nisi rekao za Didije, da je rođen Didije Kišu. Švajcarskom alpskom skijašu. Zato što nisam znao. A znaš da je Anna Mandić, srpska glumica, 87. godište je također rođena. Rekli smo bez izmišljavanja. Da, nije izmišljava, bre, mogu da kliknem da vidim kako izgleda Anna Mandić, garant nema slike na liki. Ne klikći na crvene linkove, koliko puta? Nema, ali da vidimo gde je igrala. Pozorišna i glasovna glumica, pa ti vidi. Voice actor. Da, da, rođena u Beogradu, 87. osnovnu srednju školu završila u Beogradu, osnovne studije glume, na Akademiji Univerzitetu u Novom Sadu, u profesora Borisa Isakovića. Kaže, neki novi klinci i film Sestre. A, prijatelje, pa, igrala je u... Dobro si rekao, znači ovaj, tu bi bila posla za umetnički hag. Ako igrala u nekim novim klincima... 87.
Ako igrali u nekim novim klincima, onda stvarno je neophodno da... To je prvi put. Da, da Hag se umeša. Onda 2011. momci gde ste i u 2016. igra u Andriji i Anđelki. Pa to je Anđelka. Nije. To je Andrija. 1978. umro Babe Ruth, bejbol igrač. Pa je onda umrla Margaret Mitchell, autorka Prohujelo sa vihrom ili ti zamio ih vjetar. 84. Duško Radović. Da li znaš ko je na današnji dan umro 1956. Gospodin Bela Blaško. Bela Blaško. Poznati kao Bela Lugosi. Bela Lugosi. Je li to njegov pravo ime? Ja sad pustimo Bauhaus 9 minuta Bela Lugosi iz Dedi da odemo da jedemo. Možemo da sviramo. I da odemo da jedemo. 9,5 minuta traje pesma. Bela Lugosi. Bela Lugosi znači otišao je na današnji dan. 56. preminuo. Najpoznatiji pulozi, najpoznatiji filmski Drakula. Drakula iz 30. godina. Šta smo rekli? Čovjek koji je prve korake napravio u subotičkom pozorištu. Odakle mora da beži zbog sindikalnih aktivnosti. Tako je. Znači, čovjek kog možemo da volimo po svim osnovama. Ne, divan. I borec za radnička prava, i vampir, i alkoholičar, i sve živo. Sve. pred kraj života onako kako je to svakog pravog umetnika sustigne nesreća i tuga i beda njega je Ed Wood pokušao da povrati uz Plane 9 from Outer Space, vidjeli ste Ed taj... Ali Ed Wood nije umeo ni sebe da povrati. Ali Ed Wood, nažalost, nije to mogao jer je za sve to vrijeme se oblačio u ženu, tako da nije stizao sve to da uradi. Pa mu filmovi izgledaju onako, kultni su. Ali od njih ne može da se živi. Da stigne. Na današnji dan umro Elvis Presley. Ja ga pomenuo, baš zanimljivo. Što bi rekli Clash, no Elvis, Beatles or Rolling Stones in 1977. Da, Elvis je preminuo nakon svog paklenog sandviča o kome smo pričali toliko puta, ali ipak moraš reći, mislim, pored toga što je kralj i što ga obožava, moram ti reći još jednu stvar. Znaš ti da je on znao svoje vremeno da okupi svoju ekipu drugara, stavi ih u avion i idu negde. I idu na taj sandvič. Kako je to dobro? I idu kao stavi u privatni džet i idu kod idemo njega kao... Moje, kao te idemo za vikend, idemo za vikend u Primošten. Da, idemo u, ne znam pojem, Novu Goricu. Idemo negde ima aerodrom. Ne, divna scena u onom u romanu. Ipak je bio u romanu, najveći kralj. Kako se zove onaj Tonija Parsons, onaj roman naše neispričane priče, tako naše nezaboravljene priče. Kada kao on se seća tog kao pankerskog leta 77. u Londonu i kao u nekoj, nekom kao na koncertu se kao pronese se glas da je Elvis umri kao punkiri kao je kao umri i on uzme kao razglas i kaže kao nemojte da se radite tome budale jedne bez Elvisa ne bi bilo ničega pa da. Nešto se pojavljuje Paul Weller koji to isto kaže jeste ne bi bilo ništa to je toga, naravno ne. Elvis je kralj Elvis je kralj nema tu priče na naši dan umro Idi Amin Dada ne on nije bio kralj on je bio car on je bio car i je neprijatan car vrlo i bio je onako dosta lud za vrijeme njegove diktature, masakrirano je oko pola miliona civila. Zato što je lekovit, kovitamin. Optuživanje i za kanibalizam. Eto, mladine, to bi ti bilo sve o današnjem danu. Daj nam malo veselih nota. U manifestu komunističke partije Karl Marx i Friedrich Engels su iznali osnovne principe naučnog socijalizma koji će postati ideologija radničke klase u borbi za socijalizam. Alarm sa Mlađom i Daškom. Ko su ti ovi drekavci? A šta misliš? Ko su ti mlađi ovi drekavci? Neck i Frustrated. Opa. Da. Da, sa, ono, sa, sa jedinog njihovog onog albuma. Kaže, Ana Mandić je ona iz Telenor reklame. Ja, pa ja za nju imam istu fantaziju koju imam i za Sanju Papić. Ne mogu da vam ne redovni slušalci će znati o čemu, ko je Telenor, o čemu govorim. Ne znam ko je. Gledao sam Telenor reklame. Kad skaču u vodu. Nije iritantna ekipa. Oni iz Gembo. Ona i oni treći kao ludi su. Oni što imaju najbolji tarifni paket. Ja sam samo s Gembo zapamtio. Što pojačaju zezanje. Znači, ja sam s Gembo zapamtio. Ne bi nikom epizodu da će da kupe Interrail kartu i da ih sve zajedno udari vozu. Kaže, mlađi si vidio Kaju Ostojić i Juniora Jacka u Briselu. Nisam, nažalost. Ne izlazite na isto mesto. Pa izlazi, nismo poklopili. Mislim da ćemo se bar u vozu vidjeti ili tako nešto, pošto vjerojatno koristimo isti prevoz. Ali pa, došao nam je Hund Mile, koji kaže, dobro jutro, pioniri internet radija, vozre Raja, Hund Mile na času, jedan dočeko seksi, u Minhenu ništa novo, sve što sam, kaže, letovo putuje na stare juge, malo Šibenik, malo Sarajevo. Bravo! Na turneji upozna jugu da bi je više voleo. Tako je, bravo. Kaže ovako, leto bez Rajvosa nije leto. Molim vas, nađite i pročitajte titulu koji je Idi Amin sam sebe nazivao. Kako on nešto, kralj svih zveri, car, mora, reka i zemlje da, i da, da. Kralj mora i posljednji kralj Škotske. Da. Da, ima ne film sa Forrestom Whitakerom. Jeste jeziv. Mislim se zove posljednji kraj Škotske. Meni je Forrest Whitaker jeziv u svemu. Da, on je malo. Pa kad ono, malo je spooky. Znači, zato što ima taj svoj, taj bistri pogled. Ali ima i, mislim da ima i background, onako prilično zezno. E, jeste, on ima mislim nešto. Mislim da je ono, učestvovao u oduzimanju života jednog čovjeka. Jel jeste? Da, tako nešto. Pogreši čovjek. A dobro. Pogreši čovjek. A pogreši i profesor doktor Jugoslav Nikolić. Znači, umeđu vremenu, šta se desilo, šta je najvažnije, to ćemo kasnije vidjeti u drugom satu. Pa nismo više nas dvojice najveći ljubitelji švedski i švedskofili na ovim prostorima.
sad? Pa Aleksandar Vučić. Ali o tome kao i svemu ostalom groznom u drugom satu. Ju, znači sad sve uzima od nas, a posle ispesti da smo mi imitiramo njega. Nema veze, on je čovjek eklektik, skuplja sa svih strana. Mladen, ne dimo šta kaže profesor dr. Jugoslav Nikolić. Odmah ću ti reći da je ne menja sliku. Mislim, tim koji pobeđuju ne treba menjati, tako i mi ne menjamo našeg Jugoslava. Ništa se nije promenilo. Ja u Njušku nisam vidio mjesec, jedan dan, sve je isto. Sve je isto, da, samo njega ima. Tako je, ovaj, profesor dr. Jugoslavnik kaže da je na Paviću 17, da je u Somboru 16, na Novom Sadu 17, ali toplotni indeks je 20, to ne znam, to je vjerojatno vede neki Juko meni, ne osjećaj. Ne mogu da vidite, tebi isto. Pa meni toplotni indeks uvijek takav, čak i u hladnoj vodi. Kikinda 17, Banjski Karlovac 19, Loznica 18, Mitrovica 17, Valjevo, Kraljevo, tamo da palim pa da ti falim, tamo je 18, Beograd 20, Kvagujevac 17, tamo je tiho, ne znam što znači tiho, vjerojatno vetar. Gde piše tiho? Tiho, tiše, evo pogledaj. Da, tiho, aha, tiho, vetar, kako to nisi, vetar je tiho. Tiho, da. Smederevska Palanka 19 i tamo je tiho. Veliko Gradište 18. Crni Vrh 17, Negotin 22, Zlatibor 15, Sjenica 9. U Sjenici je ujutro 9 stepeni. Da, znači, Sjenica uvijek. Sjenici se ne pokvari jogurt toku noći. 9 stepeni. Pa ti vidi. Požega 14. Kako je bilo u Sjenici kad je bilo ovih ovdje 60? Pa ne, je više nije mi palo na pamet da gledam. Kraljevo 18, Koponik 13, Kuršumlija 15, Kruševac, Ćuprija, Niš po 18. Leskovac 16, Zaječar 16, Dimitrovgrad 15 i Vranje 16. Nad cijelom Srbijom je Vedro, pesma grupe Models ponovo je aktuelna. E, tako da šta nas čeka danas? Vedro, da, vedro, boga mi do subote, tek u nedelju kreće kiša i pad temperature na 25, boga mi danas 30, sutra 32, petak 34, subota 36, mislim da su to... Mislim da sad ostaje normalno leto. Ne, mislim da će to sve nestati i da kreće neka hladnoća od sljedeće nedelje. E, meni se hoću cijel septembar lep, to nije bilo posljednje tri godine. To, no. Posljednje tri septembar godine se lep, nekako samo kad ješ u vojsku. Septembar se nekako namesti posljednje tri godine da bukvalno prvog krene užasno. Ja. E, ja sad želim da... Imamo, hoću da imam homeljsko leto. Hoću homeljsko, ne samo homeljsko leto, nego hoću da imamo normalno leto. Znači sad kao ono izživeo sam sve svoje tropske fantazije. Yes. Znači od sada pa do kalendarskog kraja leta, što će biti 22. 22. 3. septembar, tamo molim vas da... Do tvog rođena. Dajte mi normalno leto, da lepo onako nekako... Da ujutro bude da se dođe normalno na posao. Da dođeš biciklama da se ne oznojiš. Ovde da ne budemo lokva ono znoja i da posle kad mi završimo bude onako za štrand. Evo ja ću sad to sve da pošaljem ovaj doktoru profesoru Jugoslavu Nikoliću, on inače prima zahteve. Evo deca pišu kao deda mrazu. Deca pišu kako vreme žele. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo nas u drugom nekovnom satu posle odmora, 8 sati i 1 minutu, godite časovnike. Mi se spremamo da posle mjesec dana otvorimo novine. Joj, ali će da boli. Znači, meni će da manje boli da ti otvaraju šesticu. Ono. Pa ne znam. Živac. Da, da. Kaže ovako. Ti ste mi lepi, budim se već nedeljem u Praskozor, je sad mi otprilike vreme za ručak. Pozdrav ekipi, če. Sad se uključio šta sam propustio, totalno sam vas izbacio iz dnevne doze, pozdrav od Krčadinca, nastavljamo druženje. Evo, nastavljamo, poslušat ćeš na podcastu. Konačno vas slušam uživo, na odmoru sam pre 10 dana slušao posljednju emisiju, pred vašu pauzu vozim auto, piči neki modern talking, stajem na semaforu, lik u utegnutoj majici mi se osmehuje, ja mu vičem, nisam gej, to su Daško i Mlađa. Nije mi skontao, kaže, još sam onda vam uplatio neke pare. E, divota jedna, odlično, kaže, divni ste ljudi. Ceo taj dan sam ispirao uši sa monsima, pozdrav iz Rume. Pozdrav, pozdrav. Iz Rume, ovaj, kaže ovako, jako volim, može se reći, da uživam kad se ljudi vrate sa odmora, naročito niko ima mjesec dana odmora. Ne mislim na vas, već mi samo nešto palo na pamet, pa rekao da podelim. Dobro, e, sad kreće taj drugi nekobni. E, da, da. Sad, ono od čega smo se morali odmoriti. Znači, odmorio sam se od ovih faca, evo ponovo ih vidim, verovali ili ne, ljudi svi moji su tu, sve potiče na sredu. Na sredu, što jeste. Kok je zavrati pare ili ideš u zatvor, ja sam dosta toga ispustio, ne znam čemu se radi. Ne znam koje kokeze, zaboravio si kakve firma pare. Firma koja se povezuje sa predsjednikom FSS-a ili ti futbolskim savezom futbolskim SS-om Srbije. Kako ga još nazivaju. Slavim SNSR mora da snosi odgovornost zato što je jednom preduzeću prodala neispravan softver, smatra bivši ministar Velimir Ilić, ja moram da kažem da se opozicioni kurir nastavlja i mjesec dana nakon mjesec dana što ga nismo kupovali. Mjesec dana su oni još šiljeli svoj opozicioni staž. Nevjerojatno. I pa onda kako, ogrezli dalje u opoziciju. Onda kako to već ide nalaži i zapoveda, moraš u novinama imati nešto iz mračne prošlosti, pa onda imaš kako Jovanka Broz nosila pištolj za likvidacije. Pa svaki pištolj je pištolj za likvidaciju. Nije, pištolj za likvidaciju je drugačiji. Dobro, je pištolj za silikon, upravo si. Ima pištolj.
pištolj za likvidacije potpuno drugačije. Da, ima pištolj za silikon, upravo si, da, da, da. Ali je velike žohare u kući pa ih je ubijala pištoljem. Jovanka Broz je imala ovaj, neverovatno. Veliki pištolj skroz. Veliki pištolj, da. Veliki pištolj skroz. Blic dočekao Nikolića sletovanje. Bilo mi je divno Grčko. Sad, mislim, mladen, mi moramo prema što krenemo da se uključimo baš u, na današnji dan, što se kaže, sa ovim dnevno-političkim stvarima, da imamo gde tačno upadamo. Moramo stvarno neku retrospektivu da vidimo. Kratko ćemo mi to, nego samo još nešto ti kažem. Ovaj, šta je sve bilo? Kosovo izgleda ima cenu. Slušaj. E, pa i to je novo. To Srpska zemlja na Kosovu vredi 50 milijardi evra. Znači ono neko to, eto. To neko će da pare. Pa ne znam da hoće neko da kupi ono. Da, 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 50 milijardi, nije to. Citirao bih moga omiljenog glumca iz moga omiljenog porno filma Rulet požuda kad sam u videoteci 99 iznajmio Drago dijete misli na lijepi novac. Ostanite uz nas, a onda ćemo da malo rekapituliramo ovo naše srećno leto. Da, da, šta da smo propustili, šta smo propustili. Retroaktivno ćemo sebi upropastiti odmor. Pitanje je samo dana. Kada će doći ljudi iz svemira da nas posete? Alarm sa Mlađom I Daškom. Kaži mi, Mladen, kako te služi novi mousepad koji sam ti donio iz Beča? Odličan je, divan je. Ono. Je ti si joj kupio u Beču? Pozdravili su te u Beču. Pa ne, ne, ne baš kupio, ali recimo da sam pogođen u glavu njime u metrou, pa sam ti. E, divan je. Pa zato što ovo treba mlađi. Izgleda kao ovaj, da je stigo iz prodavnice sve za 95.000 juana. Mislim da ti moja sestra poslala. Divne, hvala ali, puno. Ovaj, divno. Šta sam teo da ti kažem, Mladen, aj mi polako, čekaj, imam sve poruke, ima svašta. Aj, čiti poruke, ali ja ne znam dakle da krenemo. Sve mi se ništa ne kreće, znaš, u ovo, ajde, šta ćeš? Ajde, pokvarimo letovanje. Da, idemo, moramo, ne, ne, neće više čitom poruke kako smo ljudima nedostali, kako smo sjajni, to znamo i bez toga. Da, nakon što, smo izgubili Kosovo, hoćemo još da žene budu vojnici. Čekaj, šta se to dešava? Znači, ajde, naprimer, recimo tri... Da. Tri najveća društveno-politička događaja dok smo mi bili na ove raspustu. Nekako smo, znaš šta, kolege koje se bave objašnjavanjem stvarnosti i tumačenjem iste u Sjedinjenim Američkim Državama su nekako se, od kad im je Trump zaseo u Belu kuću, dobili taj nenormalni tempo. Da. Znači, jedna nedelja uživo u Trumpovoj Americi je kao pre nekad što je bilo mjesec dana. A zašto ovaj nagruva toliko gluposti? John Oliver, da se najbolje vidi, da, to potpuno ovaj ludilo. Ovaj nagruva gluposti u nedelju dana. Ja, ni mi nismo u zaostatku i kod nas, ne, malo, malo bilo to dugo, toplo leto, vrelo. O, baš vrelo leto. Vrućina je malo uticala, uticala da ovaj malo smanje gas po pitanju yes. gluposti, ali ne skroz. Pa po količini ne, ali ne po i kvalitetu. Recimo tri najveće stvari. Ono što mi je uvijek drago, da kada, uvijek mi je drago da, da leti propustimo da se bavimo obeležavanjem godišnjica Oluje i slično, a ove godine su nam to doneli baš u naše dvorište. Naravno. Ti si opet na svu sreću... Vidio sam billboarde, to je bilo novo zanimljivo. Ti si na svu sreću to gledao iz Belgije, da. A ovaj, mi koji smo to gledali izbliza, ovaj, znači pravili su centralnu otadžbinsku proslavu, ali to bukvalno proslavu, da, da. Ovaj, u U Veterniku ili Futogu, jel? Gde je to bilo? Čuo sam. To je jedan, pa ovako, to bi ovako bilo što se tiče njihovog ovaj, zlikovanja po, na lokalu. Dosta tužno isto zvuči, ali i tačno. Ovaj, činjenica da je društveno-politički događaj sezone leta bio otvaranje robne kuće nameštaja. Svakako je jeste, svakako gde jeste. Gde predsjednik zemlje koje smo... I umiranje jednog starog zanata. I umiranje starog zanata i KG-a je... I KG-a odlazi u istoriju. I KG-a više se ne rađe. Došla i KG-a i još ono bilo je dosta tužno vidjeti cijel kupan državni vrh i samog predsjednika jedne države koji ako hvali robnu kuću nameštaja. Spada toliko nisko da piše ono što pa da vidi reklamni, rodnu kuću IKEA. Piše fucking reklamni tekst za robnu kuću i potpisuje ga imenom i prezimenom i titulom svojom predsjednika tipa da. Ono kao idite u IKEA, to je nacionalna obaveza. Jasne. Onda smo imali i vulinovanje. E to je bilo, pa to je treći. Vulin ima dosta dobrih momenata, bio taj malo to onako više bio gaf i neko to ovaj naprednjačko odvlačenje. Pa i ono što bi ja možda nazvao onako većim. Može se reći da nisi pratio. Pa mislim ovo to što stiže do tebe žiričkom oka si vidio. Što stiže, što stigne do čoveka bez da se odaje medijima. Jasno. Recimo do Twitter samo. Naravno. Ovaj je Vučićevo takozvano prihvatanje realnosti. E to je mala, počelo je zvanično je počelo prihvatanje realnosti. E to je prihvatanje realnosti, to je prvi korak u ovaj u počela gubitku emisija, identiteta. Počela je emisija Deco prihvatajte realnost sa nama. I nekako mi je to, mislim da to prihvatanje realnosti je obeležilo ovo leto. Jeste, jeste. I dobro, bolji tajming nisu mogli naći. Znači vrijeme kada ljudi prihvataju realnost ono na 50 stepeni ko je mogao otići do nekakve plaže kada svi misle samo kako da naprave sebi nekakav odmor od ovaj. Mora nešto da pita. Pakla ostatka godine, ovaj je našo da tad baš krenemo da prihvatimo. Da li prihvatanje realnosti je korak do Kosova nezavisno? Pa ne sme tako se kaže. Ne sme, pa znam, nego šta se kaže? Kaže se prihvatanje realnosti. Da. Znači ono kao sve što, na primjer, ja sad u ponedeljak uveče vidim, nikad nećemo biti ne, sveta srpska, vekovno ognjište, krv predaka, to je ponedeljak uveče. Utorak ujutru,
mi građani dugo smo bili taoci naše zabadanja glave u pesku. Krenuo je sa autorskim tekstom. Znaš da moj omiljeni Vučić je Vučić koji piše autorski tekst. Vidi se da je nabavio neke dobre ghostwritere, one što će da napišu to kako treba, ono što on treba da kaže, a ne ume, pošto je rečit kao Žika Obretković. I onda je, ne vređi Žiku, molim te. Salatice moja, spajalice moja. Ovom priliku Vlacu sveta sastavljena, pa su nastavljene devojčice, plavojčice, daj da ljubim tvoje oči, daj da ljubim ove noći. Devojčice, plavojčice, sve si znala, zato si mi ljubav. Dodinjaje. Prihvati realnost, devojčice, sladojčice. Uglavnom, sad to je nekako, prihvatanje realnosti. Sad se bavimo prihvatanjem realnosti. Ali ono što je najlepše, i uvijek u tim Vučić, kad Vučić se okrene, pošto Vučić je potom glavni vampir. I sad ti znaš da u našem tom Salemovu u kom živimo, jeste. Salemovo Srbija, Jugoslavemovo, tu gdje mi živimo, tu sad imaš tog glavnog vampira, onog strašnog što spava u kući Majerovoj. E, tu uglavnom imaš, ovaj prvi se okreće. Mm-hmm. Sad kad Vučić krene da prihvata realnost, da. Onda krene recimo i Đuka da prihvata realnost. Dobro, pa i Marijan Rističević. Malo je teže da je Đuka prihvati, jer on je retro. To su oni momenti kada mi u svojoj bedi i nemoći nađemo malo nešto da uživamo. Da Maja prva prihvati realnost, ona nekako najlakše. Ona njoj je, mislim, njoj kad ovaj kaže, njoj samo kaže, ej, promijenili smo kurs, okej. Sutra vozimo levom stranom, okej. Sutra vozimo desnom, može, nema problema. Sutra smo komunisti, može. Sutra smo nacisti, može. Sutra smo homoseksualci, može. Ne, sutra smo komunisti, ona stavlja beretku i oblači. Sutra smo vegetarijanci. Ne, može, samo da. Kao javio, ono kao imenaš, zapiše u rokovnik, sutra vegetarijanstvo. Šta znači vegetarijanstvo, ono i na Wikipediju? Ne, ali moment gdje ćemo mi da malo, eto sad opet malo likujemo, uživamo, je taj moment kada ovi Kosovo, srce Srbije, ovi što će da umru bez njega, gledaš kako sada pravdaju i sebi i svima na podirektivi od gore. Kako se prihvata realnost? Da. Prihvatanje realnosti će onako biti, kažete, u okviru prihvatanje realnosti će biti dobrih epizoda, obećavam. Već je krenulo. A mogu ti pročitam samo da iskopam kad budeš kada budemo poslušali neku pesmu, moram da ti iskopam Đukanović, Đuka Bizon je u prvi uzeo da prihvati realnost. Kada uzeo da prihvati realnost na engleskom. Znači, dobro, vratno je samo tweetnuo nešto, zar ne? Facebookovo, ja mislim, pošto po količini teksta. Pročitat ću ti tekst, znači onako, kako ti kažem? Acceptation of realitation. I know Big Britannish. Znači, on je prvi krenuo da prihvata realnost, tako da mislim sad će biti taj period... Prihvata na engleskom, zato što je tako lakše podneti. He's accepting the reality all in 16. Srbin je bio najpametniji i sve je nadmudrio. A, dobra muzika, slušali DM3 ili ti Don Mariani Trio. Jeste. Prihvata se realnost, ovdje već dobro u našem inboxu, nego hoće ti kaže Mladene da dok prihvatamo realnost. Nekako lepše se, realnost se lepše prihvata. Ako imaš švedski namještaj. Kada posle celoživotnog sedenja na tim jel, radikalskim garniturama. Na Simo Pogačarević, na formi ideale. Na Vitorogu. Formi ideale nekako... Nemo je forma ideale, ima krema momenta. Formi ideale je naša Ikea. Jeste. Formi ideale je naš izraz našeg iskrenog ja sam na poklon srpskog glamura za malo para. Ja sam na poklon dobio glamurozni ugao iz forme ideale i mogu ti reći da to jedan na poklon ne može dobiti. Pa, mislim, koji lud, sve ostalo daje pare dati za tako pare nešto. Za to da. Je onako bol u srcu. Ali treba uložiti u svoj namještaj. Jel namještaj je blagorodan pa će da nagradi? I govorio je i ova. Lako je za Radovanović. Znaš zašto? Zato što je lako za razmeštaj ako imaš namještaj. Bravo! E, koliko bi Ikea bila pametna da iskoristi stari, dobri, mala soba 33? Ikeva. Stigao je kod nas. Ajmo. Došli mi do vrata naše male kancelarijice, našeg malog radija i zatekli katalog Ikea okrećen oklaku. Što bi se rekao na engleskom, a massive mail out. Mislim da svaki vlasnik nekretnine u Srbiji dobio na vrata okačen Ikea katalog sa sve najlonskom kesom. Kad otvorite unutra imate pravilo, dva šveđanina, jedan tamnoputi. Dva šveđanina, jedan tamnoputi. Molim United vas, Colors of Ikea. Pravi se robna ravnonovčana. Da li se Ikea adaptira na naše tržište? Da li će ovdje biti, recimo, mislim, pošto kod nas ima nema nekako zastupljenost people of color u našoj sredini. Ne, verujem da li je Ikea napravila, lokalizovala svoju verziju kataloga? A, nisam vidio. Da li, recimo, ima, recimo, smiješan busanac, čovjek sa šajkačom? Nema to. Da li kod Pavića ima? Da. Recimo, kao, kupite naš regal i sastavljaju ga zajedno. Ima, već tri porodice su se izgubile u Ikeji, pošto ne znam da znaš, kad jednom promašiš izlaz, moraš da ideš ceo krug ponovo kroz Ikeju. Da. Tako je bilo u onoj Hrvatskoj u kojoj sam bio. Da.
A ovaj kada ostali sam kada sam se bavio preporučujem stižu već i prvi savjeti za da. Život u IKEA. Pa naravno. Kaže molim vas kaže bili smo nemojte još da idete pakao je svaki red za restoran kasu WC je 25 minuta. Pa kaže juče s drugom cijel dan razvozili online IKEA poručbine šta je ljudima poludeli s đubretom, skupo kod đavo, a đubre od materijala naplaćuju sve živo. Ali je lepo dizajnirano. Jeste. Možete sad, možemo, možemo pljuvati po šlajku, mislim mi Daško i mlađa ne mogu da pljuju po šlajku. Problem je skledet, ne može. Sve to nemamo, mi nemamo, mi smo kao terminator, ne možemo da povredimo čovjeka. Ne možemo, jednostavno je tako. Da. Mi smo te 100, nismo te 1000. Mi smo te 100. Da, te 100 sa sirom. Sa sirom. Te 100 sa sirom. Mi smo ovaj jadni model. Mi smo naravno stari model. Mislim jeste da nije ne znam kakav kvalitet, ali ljudi što lepo izgleda. Ne, cijela rasprava o tome, uvek... cijela ekipa sedi dizajnera, uzmu i dizajniraju ceo sede dan. Sede dizajneri. Sede dizajneri na tom nameštaju. Tako je. Ali tužno, razumiješ, ću ti kažem da sve život u Srbiji nas je naučio, da ne da. Može ovdje... A kad živiš u zemlji, šta je problem? Evo, ako... Kako ja da stavim knjigu Haška kurva Karla Del Ponte kad ne može da stane u policu Svensson 1? To je interesantno. Zašto? Svensson 1 i Olafsson Magnusson Gustafsson policije ne mogu da drži šešeljive knjige. To je, zato... Tako su dizajnirane. Tako je, znači to se tačno vidi da u Hagu dizajnirano vidiš, da, da uništi srpsku radikalstvenu, srpsku... a da uzdigne na prednjaštinu. Tako je. Tako. A hoću ti kažem, mladine, radi se o sljedećem. Kad živiš u zemlji, u kojoj predsjednik države svojim imenom, titulom i položajem piše autorski kuću. Tekst u novinama koji je reklamni, reklamni tekst za idite ljudi u IKEA-u. Kupite, mislim, to je onako dosta tužno. Mislim, mi smo stvarno navikli da kod nas je kao svečano otvaranje svega. Od lifta do od semafora. Lifta, da, ali ono čekaj, nemoj zaboraviti ogradu. Otvaranje ograde, ograde u Novom Sadu je možda čak i najjače otvaranje predsjednik ikada. Predsjednik zemlje, koji predsjednik države da. Dolazi i piše, znaš, onako kao, mislim, piše reklamni tekst za prodavnicu namještaja. E, to je problem, to je problem. Tu počinje taj moment što? Gdje ti ja izgubiš kompas. Čekaj, stani, stani. Što? Zašto što ti misliš? On njemu je svaki posao iznad časti. Da, da, da. On čovjek jednostavno ljudima, hoće da radi. Časti, svaki posao iznad časti. Iznad časti. Ali, znaš, moment da kad se tako nešto desi, tu, e, tu počinje problem. A problem da, da. Se dalje nastavlja u tome što ti, na primjer, znaš kao, kada stigneš do toga da... da 90-ih godina, onim kao provedenim pod sankcijama izolacije, IKEA je bila simbol našeg uključivanja u svet. Jeste. Znaš kao, da imaš IKEA-u, na mapi si. Da, da. Tipo, ono, e sad, naravno, kad stigneš do toga da valja u Evropi još IKEA nema samo u Makedoniji i Bosni, da smo mi svoju dobili. Kako će IKEA-đstvo u Bosni to, sada... E, IKEA-đi sada, sad kao partizani iz Srbije beže u Bosnu da nastave borbu. U Bosni i Makedoniji. IKEA-đi je sada, IKEA-đstvo prelazi u Bosnu da nastavi da, da živi i da donosi ljudima iz IKEA stvari iz Srbije u Bosnu. Kad su IKEA-đi krenula iz te pruške gore, pa odeše u Bosnu, ta odavljena da uvoze. Mi na naše multilevel pokvareno preduzeće na vlasti zvano Srpske napredne stranke je uspjelo da i to ukalja obesmisli i napravi idiotizam. Su oni imali opet stranačku obavezu da dođu na otvaranje. Pa naravno. I ti sad stigneš od toga da je otvaranje švedske robne kuće nameštaja, ona robe najšire potrošnje. Stvar je bila žurka SNS. Da je i to bila žurka SNS. I onda tu, tu počinje taj moment gdje ti sad kod tebe se onda rađa, hteo ne hteo, kod tebe se rađa otprilike nekakva želja da ti sad svoj opozicioni ono... Da, da kupuš u Vitorogu. Moment iskazaš kupovinu u Vitorogu. Dođi mi da kupim u Vitorogu, a ne mogu. Oni su uspeli, da. Estetika mi ne dozvoljava da kupujem u Vitorogu i Hrastu. A ideologija da kupujem, znači šta da, ostajem da mi zaspavam na svom sinji Pogačareviću do kraja života. Sipo da dalje, gmaj. Dok me, do oslobođenja. Dok me bad bugs jedu, dok me stenice krljaju. Do oslobođenja ćemo spavati na ovom što imamo. Ne, ali stvarno, to je taj moment, da si oni, znaš, ono, uspeli da ti svojim ogadiš mi Švedsku. Ne, ali, stigne, e, ali ne mogu. Znaš si stigne. I, ne, vidi, ići ćemo mi u, ićemo u IKEA-u. Ali ćemo jesti mesne kuglice na slatko i ješćemo na njihove cloud berries i ješćemo one čokolade i ješćemo sve i bit će kao u Švedskoj, samo nećemo kupiti. Znaš kako bude? Bude, oni imaju tu posebnu moć, naprednjačka posebna moć, da od svega naprave, da ti ono obezmisle. To je ono što, isti moment koji kad gledaš njihov meeting, u isto vreme želiš da tu baciš tonu napalma, a u isto vreme želiš da tim svim ljudima pomogneš. Da. Znači, onda to, taj, to je moment, ne, to sve vidi pomoći. Aj, izvini. Ali to je isti taj moment, ti sad ono kao gledajući na prednjački happening od otvaranja ono robne kuće namještaje, ti u isto vrijeme imaš taj moment, vidi kakvi su, i onda, a ti u isto vrijeme dođe tužno kada oni, kada ih oni neki radnici na vratima im uzimaju one torbe za kupovinu, da. Jer je Raja misla će dobiti džabe. Ja, na, mislili što, su da i torbe ne, to sam ne... da nose, one kese torbe da, žute. Da, mislili su da je to muftakis. Morali su da idu radnici da preda. Znaš ti koliko proces
pacifizovati jednog pacifikovati jednog naprednjaka jednog čovjeka koji ide da kupuje na otvaranju IKEA. Što misli da sve za džabe? Pa da, ti znaš da se kod nas i manje stvari. Sad ovo ne. Još naš kod nas je kao otvaranje bilo kakvog tog nekog ono nove prodavnice, pa kada vlasnik napravi malo neki hajpić ono tipa da. Biće besplatnog ovog ili on ti znaš da tu dođe ekipa koja inače nema šta da radi po ceo dan. Da, e sad on da ekipa koja živi tako što doručkuje na pijaci probajući sir. Tako je, da ne plati. Kojima su ono promotori. Mogu samo da probam sir. Mogu da probam sir. Proba. Ovo je samo proba. Evo ti je to podignuto na državni nivo. Znači, na sve to, u to sve, taj mindset se prebaci u organizaciju stranke koja organizuje to sve isto i onda, znaš, ono, ljudi koji su dovođeni opet autobusima, dobrim starim, ne ulazimo u autobuse, ono kao jedan čika im uzima torbe za koje su oni mislili da su stekli, da su položili pravo na njih, razumeš? Jeste, malo je... Ej, kao... Tužno je. Mora da se prikaže kako je to sad nešto što će... I onda vidiš da su ljudi stvari kupovali one kao male saksije i jeli hot dogove za 50 da, prvi dan. Ali zanima me kako će izgledati sad soba jednog prosječnog SNS-ovca. Pa tužno je što će još dugo vremena izgledati isto. Neće, kupit će oni, bre. Neće. Pa kupit će bar ovaj vidi. Prvi je šalo. Ti kada vidiš vest... No, di će Đuka suprugu, bre, da kupe veliki krevet. Pa Đuka će kupiti, to je tužno. Ali Đuka neće zastavljati. Jer ako bi sad krenuo da sastavlja, završio bi nakon ove nuklearne eksplozije 3000. godine. Pa to ti kažem, ne, i onda bude taj moment gde ono kao, znaš, jedna tako najobičnija stvar koja bi mi trebao da, znaš, kao pokazatelj naše normalnosti bi bilo to kao to otvorila se robnu kuću, super. A nije to sve jedno, to je baš, to udara na čoveka. Kada ti to prikažu kao neviđeni uspjeh državne politike. Prvo, kupio si krevet, on ti stigne kao kocka. Da. Šta je sad tu? Ko tu koga valevati? Druga stvar, muž je došao umoran, posle posla popio 6 piva, sad treba sastaviti one sitne čavle. Pa to toliko nervira. To toliko, znači, kad kupujete u IKEA, znajte, morate subotom pre podne kad ste odmorni da sastavljate. Da. Jer, ili dovedite nekog čovjeka ne, da sastavlja. Ne, subotom se kupuje u IKEA, u nedelju se sastavlja. Ali pre podne, nakon što niste mamurali, cugali, ne znam šta, nego morate biti straight. Znači, ono, ne. Isposnik Svetog Save, da dođete sebi, ovaj, posle posta i posle svega, kad ste čisti, da uzmete i da sastavite, jer je komplikovano. Sad vidi, ostanite uz nas, jer ne. Sada posle ovaj, muzičke numere ne. Ćemo... Letit ćemo malo Etihadom, mislim ja to, mislim Etihadom. Život, znači vodič za kroz život sa IKEA-om, odnosno Meri će vam pokazati kako se žvaće. E, bio je to Rotten Daško u 8 sati 33 minuta. Truli Daško. Truli Dale. Truli Dale. Truli Dale. Slušali smo Sex Pistols, jedan od najboljih albuma svih vremena. Apsolutno. Never Mind the Bollocks. Anarchy in IKEA, to je kad uđete, samo malo poljete za 50 dinara i uzmete sve što je besplatno. E, ali jako je divno, gledao sam Steve Jonesa kada priča kako je snimao, pa šta je dodavao, šta nije, pa to je toliko lepo. Pa sam onda gledao producenta kako donosi trake ovog albuma. Taj je heroj celog kvada. Pokazuje kako je miksao, pa na koji mikrofon je pevao Johnny Rotten da bi bio taj zvuk. Prvo su mu dali neke skupe, na kraju su mu dali Šurku 58-icu i zato to tako zvuči kako zvuči. Juče tako sam, da, Šurke 58-ice su najbolje. Juče sam video dostavljači Kenih kataloga imaju prsluke s 15 džepova za katalog, prvo sam mislio su bombaši samoubice. ja zvao i pitao li Mati Miljeć za TV komodu, oni rekli nema, ja rekao ja bi ga nimam dobra rabota. Dobro. Ne, ali oni imaju TV u kome imaš mod gde ti na ekranu se pojavi Miljeć. Žuka ima ženu. Da. I to je veliko pitanje. Kaže, vidjet ćete, žena ima Đuku. Vidjet ćete, predsjednik će reklamirati čaj za prostatu, kako vreme bude odlazio. Na kraju, da. Radikalski stan plus samo obogaćen IKEA čašama i štipaljkama. Znaš, ono, baza se ne menja. Baza je para tu, ukraščići su ne, samo. Obični ljudi ovaj, iz SNS-a, znači obični glasačko telo SNS-a će kupiti čaše, će kupiti štipaljke i kupit će eventualno, ko je pametan, ono da, onaj magnet da mu se zalepe noževi. Na prednjački paradoks glasi, ne. Onaj ko je bio doveden autobusom da se raduje otvaranju IKEA-e je ne. Posljednji koji će imati IKEA namještaj. To je i drugi to je još paradoks, da. To je tuga. Nisam dovoljno bogat da bi kupovao. Tačka. To je staro pravilo života. Ne, nisam dovoljno bogat da bi kupovao IK. Nisam dovoljno bogat da bi kupovao. To je na moto. Kaže, ovo je bilo buđenje. Sad već ne želim pare koje vam uplaćam. E, bravo. Mladen, život u IK. Ti kao čovjek koji je video sveta. Kako ne, i veka. Ti si, ako se ne varam, bio čak... Cigarete vek sam video. Da li je istina, Mladen, priča se po kraju. Da si ti video pravu švedsku IK u Švedskoj. Jesam. Pa kako je to? To tamo se zove, ne, tamo se ne zove švedska IKEA, zove se samo IKEA. Samo IKEA. To je zanimljivo. Drugo, kao što se brazilski orah drugo, u Brazilu zove samo orah. Da, to je mala zanimljivost. Kao što se indijski orah mušice zove, da. U Španiji su samo mušice. I ubijaju ih, umjesto da ih jedu. Kao da se u Rusiji salata naručuje, ruska salata samo donesi mi salatu. Samo kuvalo.
Pa da, e, kaži mi, molim te, mlade. Evo, reći ću ti, tamo istina je da tamo gole žene rade u Ikeji Švedskoj. Znao sam. I da ukoliko sedneš na... Na čuftu nekog gospodina može ti se dopadne. Kaži mi, mlade, ti si IKEA yes, turista. Obilazio yes si IKEA širom sveta. Mm. Kao, znaš, ima oni neki likovi što vole da obilaze. Bio sam u Hrvatskoj, bio sam u Mađarskoj, bio sam... Ima li razlike? Švedska je najbolja, ali je malo hladna. Falio i duše. E, to se. Jeste li imaju žutu crtu nas, za koje se ne dolazi? Jeste. Imaće, sad ovde, kako bih rekao, malo je hladna, malo je više severnjačka. Da li IKEA postaje toplija kako se ilazi? Kako da ne? Južnije. Kako južnije ide sve to. I sad, konačno, u Srbiji je IKEA dobila dušu. E. To je ono što nije imala. Srpska oklagija je ono što je trebalo ugurati u IKEA-u. Tako je. Znaš ti da je Vučić se osvrnuo? I šalu. Vučić se osvrnuo. E, se osvrnuo, šta? Od mnogih čuda koje će im IKEA sada priuštiti je i to da je IKEA nije došla samo u Srbiju da nam uzme pare, aha, nego će i srpska industrija drvna prerađivačka da dobije novi uzlet. Pa divota jedna. Znači, konačno zamajac, naša što se high skill, jeftina radna snaga zamajac će... sve nas je zamajao. Jeftina novi radna zamajac snaga će konačno... Znači, opet će hrpe ljudi raditi za 20.000 dinara. Jamie Oliver, Rudolf, ona Sara Čafak, ova druga, ona lepotinja, kaže, ove, Nigella, će seći na srpskim daskama. E, koji život znači? Koji život u ovom slučaju znači. Znači, da, pa ti vidim. Tako da, mlade, ne zanimam još kao ti kao Ikeđija. Pa imam taj problem. Slušajte emisiju Život sa Ikeom. Ja moram savjet jedan da dam svima koji idu u Ikeju. Dakle, prva i osnovna stvar, prvo se dobro najedite u restoranu. Da. Kad krećete u, ovo su vam savjeti... u pretraživanje. Zato što i preporučujem, toplo preporučujem, švedski Swedish meatballs of fire, dobro, koje su odlične, great dobro, meatballs dobro of fire, da? Jako su lepe, sa onim slatkastim nekim premazom, šta god to ide, kažite mi, sosom. Kažite mi. Također preporučujem one čokoladice, one će vam dati dodatne negrije, to su čokoladice koje u sebi imaju grilješ krem, one onako daim se zovu ili diam, nisam siguran kako piše, crveni omot. Da. I toplo preporučujem taj njihov cloudberry pekmez. Vidim ja da ste se vi baš namešte nakupovali. Isto kao i prosječni. Da, se. I onda kad se dobro nažderete, probate, kad vam pritisak pukne saksiju i kući. Kad vam pukne pritisak, legnete na onaj krevet od 200.000. Da li isto da to probate, može se proba? Kako da, da ne? Da su kreveti za probanje. Kreveti su za probanje. Još možete da dovedete suprugu, možete recimo da produžite vrstu, srpstvo da nastavite i čekićstvo. Kako ako niko ne gleda? Pa što koliko je to veliko? Mladen Urdarević... Ja sam čuo da jedna porodica Srba već živi tamo da ne mogu da im dokaju. Jeste. Noću, kaže, izađu ispod nameštaja. Da si gledao film Ljudi ispod nameštaja. Proglasili su to već za vekovno ognjište. Pa vek, upale ognjište, pojedu šta ima, kad dođe portir, oni se pretvori u nameštaj. Kao te hiljadu. Mladen Urdarević, diplomirani ikeolog. Čale sve, Čale knjiga, Keva, noćni stolčić. Čale čitao one knjige što unutra ima stiropor. Što ne lažne knjige, što unutra samo stiropor, što služe da pokažu kako knjige stoje u regalu. Ali to je švedski stiropor, to je stiropol, tako zvani. Stirodur. To je stiropol. Mladene, još neki savjet, da li... Kad kupujete, glavna stvar, kad kupujete u IKEA i kad vam ponude, hoćete sklopljeno ili vi da sklapate, odmah uzmite sklopljeno. Nemojte biti seljaci kao ja ga i ne, ja ću da sklopim. Mladene, molim vas, vi kao ikeolog, ja vas razumijem. Vi ste teli da pogledate IKEA-stvo sa svake strane. A, da. Teli ste i sami da sastavljate, teli ste, razumijem vas, mladi ste bili. Drugo, zanima me ta... znači nikad. Gubi, mene, znate da mene brine, ja bi u Evropu, ali sa mojim identitetom. Tako je, i suverenitetom. Da li ste čuli možda na koji način IKEA misli da sačuva srpsko nacionalno biće svojim poslovanjem u Srbiji? Pa to je... Da li je IKEA, recimo, to me zanima, da li će možda modifikovati, će li biti kakvih mučkalica leskovačkih? Pa bilo bi ok da se ubaci. Da li će biti sarme, da li će biti sadbarskog kupusa? Nešto bi bilo ok da se ubaci, da bude domaće. Da li će biti trubača u IKEA? Moguće. Ako kupiš nešto preko 100.000 dinara i pored tebe se stvore trubači. Da li je istina? I sviraju. Na dugme izlaze. Preko 100.000. Preko 100.000. Da ih dolaze, a preko 200.000 ti hapse. Da li zna da običan čovjek ne može da ima 200.000 dinara? Da li istina da će Srbima... Svako ko kupi nešto više od 200.000 dinara, ide jedan iz državne bezbednosti za njim da vidi šta radi. Pitanje iz Boljevca nam je stiglo od slušalca koji pita ovako. Da li istina da će Srbima biti zabranjeno da peku rakiju u IKEA? To je još jedan od velikih neistina. Biće stage za pečenje rakije. E, dobro. Znači, IKEA će dozvoliti ljudima, znači, biće IKEA-in kazan, IKEA-ina džibra već gotova da se kupi. Dobro. Ne moraš ti da skupljaš šljive. Dobro. Znači, dobiješ džibru, sve to proizvodit će se do duše kod Tomislava Nikolića. Kupovat će se već, znači, vakumirana džibra. Vakumirana Just džibra. Samo da odeš vodu. Biće rakije, u prahu će se prodavati. Slušaj, smo Edikce i Joker in the Pack. Kaže, e, izvim ti, IKEA na sajmu knjiga, bar znaš šta jedeš. Tako.
Tako je. To je to izlaženje na razna mesta gdje ovaj lepo iz dizajnere namještaj, pa to je. Najde, ali je primarno došao zato. Jeste. Da. Mladene, iz Ikeje. Šta kao ne bi volio kuhinju ono da imaš. Sve ono lepo. Ja to moram, ja sam davno jako bio u Ikeji. Možeš ješ da vidiš. Ja sam bio u Ikeji pre milion godina. Ja sedeo u kuhinji pola sata, nisam se makao. Moram da vidim gdje je to ovaj napredovalo od kad sam ja posljednji put bio. Ajde. Mladene, molim ti mi reci, ovaj tokom našeg odmaranja, imali smo jednu genijalnu vest, sad ćemo mi stručnici na sve teme da se pozabavimo malo i našim nacionalnim avioprevoznikom koji je dva puta dospio u vesti. Da. Ovaj prvo idemo u ekonomski moment, pa onda ljudski. Prvo smo dobili ovaj neverovatnu vest, to nam je mislim čak i Siniša Mali izjavio, tako ili ne znam ko. Genijalno ovako. Izjavio da je nešto neverovatan uspeh Air Srbije ostvareno 900.000. Zapamtio sam tačne brojeve. Tako 900.000 je ostvareno profita. A subvencije države su 4 miliona. 40 miliona. Molim? 40 miliona. Jel onda 9... A profit koji je kompanija zapravo stvarila kada se oduzmu ulaganja, mi smo jako puno dali... Ja sam loš ekonomista, znaš, ali... Ali ja sam da te kako, pitam... Kako ti kažem, nešto si bolji ekonomista od onog kome je to bilo povereno da realizuje. Aha, čini mi se. Tako da smo mi opet ispali genijalni ljudima koji imaju milijarde, smo dali naše još preostale milijone. Moramo pomoći ljudima koji imaju jako puno para da zarade na nama. Jako važno da arapskim milijarderima damo im to naše crkavice što možemo da skupimo sa... Pa, drugačije oni ne bi došli. Drugačije oni ne bi došli ovdje da daju procenat ljudima koji nas vode. Tako je. Mislim, I da prikažu naše neuspehe kao uspehe. Srbija je zemlja procenta. Tako je. Koji ostvaruju ljudi koji čine jako loše poslove za ovu zemlju. Srbija je zemlja procenta, ne našeg. Ne našeg. Šta se desilo? Znači, kada se oduzme sve, vidi se da je naša kompanija o kojoj smo slušali dve godine kao privredno čudo. I koja ima najlepši stjuardese. I koja je stalno, ma to manje više, nego naša kompanija koja leti za New York, naša kompanija koja je lider u regionu, naša kompanija koja će... Koja se ne zove Etihad samo zato... Samo što nije zgazila hrvatsku kompaniju. Kompaniju, da, s kojom ratuje na nebu. Nije, mislim, otprilike, ona, ta kompanija napravila pravog, ono kao prometa i onog što se može reći ovo je zaradila, koliko je zaradila? 900.000 evra. Ja sam apsolutno ubeđen da kompanija hlebi kifle na godišnjem nivou zaradi više. Koliko im koštaju? Koliko im koštaju hlebi kifle, verovatno zaradi više. Ja mislim stvarno i to je mislim da. Crnovca ubija bre u odnosu na ja isto na Air Srbiju. Na Air Srbiju. Da nema da zoveš jad. Ja mislim nema da zoveš jad jer dok je bilo jad to je funkcionisalo. Da, sad je jad. Ali da, ali nisam to kako kažem, ne mogu ja sam se za života toliko vozio puta jatom da je to meni ostalo, imam i pepeljaru jat kod kuće. Tako da ovde nije bilo da su krali, pošto sve zavareno. Posle nekoliko godina, sve te stvari koje je ekipa koja je sada vlada predstavila nama kao svoje uspehe. Projekte i svoje uspehe, sve do jednog su naši... Čabrovi. Ne čabrovi, to su fijaskovi koji su kriminalne radnje za po milion godina robije svakom umešanom. Znači, pričao sam ti da sam imao priliku da na jednoj proslavi prodiskutujem sa strancem koji je tu bio visoko pozicioniran u Air Srbiji posla što od Etihada. On je bio iznad tebe, stojao. Na žurci. Koliko visoko pozicioniran? Pa, ovako, reći. On je bio na stoliću. Ja sam sedeo, on je bio na noćnom stoliću, a ti si sedeo. Ja sam sedeo, pošto bi bilo oko priču pripiti, on sam nekako nalaktio se na onaj naslovnu. On je baš dosta bio visoko pozicioniran u Air Srbiji. Rekao je kao, želeo bi samo da mi neko dva dana pre nego što se ovo raspadne dojavi da pobegnem što dalje. Kao, ljudi, šta mi vama radimo? Pa da. Kao, vi nema, ja nikad, kao kad je rekao Liko, nikad neću zubrati njegovu rečenicu, rekao, radio sam svuda po svetu, ovo isto, ali nikad nisam video kao zemlju u kojoj vlada ovako kaže ne voli svoje građane, ovako ne voli svoje građane, i ovako, vi nemate, mi spaljujemo vaš novac koji vi nemate. Bukvalno ga bacamo u peći. Mi kao svakog dana lopatama uzmemo novac koji nemate i bacamo u mlazne. Upalimo mlazni motor aviona, turiramo ga na pisti i lopatama ubacimo vaš novac u njega. Mene zanima tu jedna prođe. Stvar. Koji je interes zapravo Etiha da zadrži ime Air Srbije? Zašto se ne zove samo Etihad? Etihad inače ima problema sa poslanim svuda u svijetu. Oladili su Air Berlin koji je bio njihov. Berlin je juče podne zahtjev za stečaj. Isto će biti i sa Air Srbijom uskoro, naravno. Jedin spas može biti da nađe nekog drugog strateškog partnera koji će i dobit ćemo prvu nacionalnu low cost kompaniju. Pa to već im dosta nacionalnu. Da, nacionalnu low cost kompaniju. Mi ćemo prvu nacionalnu kompaniju koja je low cost. To glumljenje glamura u Srbiji inače, je kao glumljenje glamura u Ikeji. Etihad inače se bavio, kao uopšte je imao i bilo šta, šta je njima bio interes. Prvi mi bio interes da ću dobiti džinovske subvencije, naših para, to je prelepo. Jako je lepo kad ti neko daje pare da se praviš da nešto radiš. Zato što je jeftinije, jel tako da leti evropska kompanija. Aviokompanije koje nisu registrovane u Evropi po tom međunarodnom pravilniku. Manje plaćaju, jel? I zato te azijske kompanije i pogotovo arapske kompanije zadrže imena, kupuju te neke čabrirane evropske da
bi preko njih imali pristupe ne taks, manjim taksama, taksama za korišćenje velikih evropskih aerodroma. Mm-hmm. Jer su ovi kao, jel, kupili su, oni su od JAT-a kupili dobro ime, mislim, uslovno rečeno dobro ime. Odnosno poziciju. Kupili poziciju, od JAT-a su kupili poziciju za, mm-hmm. za korišćenje ove evropskih aerodroma na prvom mestu. Sad kad je to više nekako ne igra ulogu, a i mi smo ih nakljukali lovom koliko treba, oni sad već polako mogu da nosi šator na drugom mjestu. Pa ne, ja sam baš sam evo leteo Air Srbijom ovaj pre nedelju dana. I mogu ti reći da, mogu ti reći da ono u odlasku, znaš, zašto si u odlasku to je to bilo u odlasku je to bilo prilično, pa zbog ostvarenog profita od 10.000. Lako je tebi da letiš kad nisi autističan. Pa to, to je prva stvar, da, koja, koja čuo sam da autističnim nisu dobrodošli. Verboten, verboten. Da, da, da. Tako, ove, tako to, da lako je tebi kad da letiš kad si neautistično. To je vest, ovaj Četiri Milantić će tužiti avio prevoznike, čuli ste verovatno. To je drugo, drugo po čemu smo čuli. Da, Air Srbija je Air Srbija stopirala let detetu, zabranila let detetu koje je bilo autistično. E sad, ovaj ispostavilo se ni za volju da ni sugu rekli je ti si autističan. Ne, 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 zato što kao, ti uznemiravaš ostale putnike, da, pa da. Kao ne može. E sada, ovaj kako je to izgledalo mi ne znamo. Ovaj a s druge strane znam da deca kad leta avionom su uznemirena. S treće strane ne možeš ostati dete ne može da sedi na dva sata na jednom mjestu da ne znam šta radiš. Da. Znači da jednostavno moraš ga zabaviti, tako da je to ovaj i kada nije autistično veliki je problem da da ovaj da ostane na jednom mjestu u toku leta. Cijel slučaj. Znači, putnici će biti uvijek ono što uznemirni. Znamo dobro i što je ne. Ružna strana Srbije o kojoj ono se priča ne. Samo kad se desi incident, a to je naše čuveno zataškavanje ljudi ne. Sa bilo kakvim posebnim potrebama. Da, da. Znači, ono što smo od invalida reči. Preko... Od svih ljudi, svih, sa bilo, svi, bilo kojih ljudi koji imaju posebne potrebe, koji ne mogu kao ono ti i ja da nije im sve dostupno, nije im sve lako, potrebna im je mala pomoć društva da bi funkcionisali svakodnevno. E, i to je ono što naša zemlja apsolutno uvek ovaj, omane da, da pruži tim ljudima. I jednostavno, ali ovdje je nekako dodatno to sve gadno, ne. Zato što je u pitanju jedna jel, velika kompanija koju mi u našoj javnosti doživljamo kao jel, jedan od onih stubova naše. Ne. Državnosti možemo slobodno reći. Yeah. E sad kada ti ono, znaš, kada se tako nešto desi, tu se vidi naša onako ne samo neljudskost, nego uopšte naša ovaj socijalna zaostalost. Yeah. Znaš, da ti onako ono je bilo da su se oni koristili time kao pa to je jedna velika nebriga i pa ne, bolenje i svega. Pa ne, ali onako ono čime su oni pravdali kada se to sve desilo je da su oni su se kao pozivali na te jel, sve striknije i striknije pravilnike o civilnom letenju. Da. Ne sad kao znaš ti vidiš da ono kao od 11. septembra je letenje postalo mnogo neugodnije. Da, da. Znači, šta je sve pre moglo, sve više. Šta ti u Briselu radi, uzimaju ti briz guze. Oni to, pogotovo aerodromi koji su, ti si sletio na aerodrom koji je nedavno bio pogođen. Da, da, da. Znači, teroristički napad. Gde vojnici idu sa puškama, I dalje, u rukama, da. Patroliraju. Ići ćeš dugo. Znači, ono kao, ta nekakva ono, lagodnost avio prevoza je nestala. E sad oni, kod tih stvari, dešava se da, jel, kada sve što stigne iz sveta do nas dobije svoju novu još dodatno debilnu dimenziju. Kod nas. Gde ono kao mi tumačimo to na naš način. Mi to tumačimo na naš način. Da. I onda je znaš, neko u svetlu tih ono kao pooštravanja mera bezbednosti putnika koji su jedino i samo uperene protiv terorizma. I uopšte ono kao sve te stvari koje gomile besmisleni pravila, tipa ono kao u avionu nema ni šaljenja o bombi. Nema nikakvih ono pravljenja aluzija na to, nema nikakvog ono kad ti kažu to skloni, to skloniš. Ne, kad znaš, ono, oni sad to uzmu da primene kao tipa ono naš mi ne možemo moramo čuvamo kao svoj dobar ugled koji su ovim zapravo narušili kao naš naši putnici ne mogu biti uznemiravani pa čekaj stani nije to pravilo donešeno zbog toga ma naravno s druge strane putnici će biti uznemiravani svakim detetom sede u autobusu gdje ti dete sedi iza tebe pa te čupka do ono sedenja u avionu mislim jednostavno postoji a stižemo, postoji nešto stižemo što... do onog ljudskog momenta koji kada ti dođeš do kao tog gejta za ukrcavanje gdje se sad kao se dešava sa dete uznemireno dete sa posebnim dete sa, razumeš, koje je ono kao drugčije doživljava stvari, počne da se ponaša, jel kako sve... Shodno tome kako se on ponaša, kakav je on, misliš. Ti kao naš ono, moment da ti ne kako znaš možeš da ga odstraniš? Da ti ne kako znaš može, da... Gde je tu ljudski moment, mislim, kako možeš da mu kažeš, ti sad nećeš leteti zato što ti si rizik da ostali ljudi budu uznemireni. Šta? Kao da ljudi budu uznemireni. Kao. Da, što znači, cijela sam stvar dalje bila, oni su nešto pokušavali da se posle pravde i oni su ostali pri svojoj odluci. Ne znam da li znaš, ali kao ovaj, u tom sistemu odlučivanja ko leti, kako leti, postoji nešto što se zove kao
kad je kod tih stvari kao zdravstveno stanje neophodno da bi putnik letali nije postoje ljudi kojima je jel, kao zbog zdravstvenih razloga zabranjeno trudnica ne znam koliko kad posle koliko ne bi nije ima kad je kao našu ima kad je on kao nije preporučljivo ima kad je striktno zabranjeno a to te stvari donosi telo koje se zove kao vazduhoplovni lekar i to postoji to on je uvek na dužnosti i on stalno tu je da donese vazduhoplovni e ovde ja ne znam šta tačno to taj deo još nismo dobili u javnost nije se ovaj pokazalo, da li je ovdje došlo do takve odluke, da li je, i zapravo da li je on onda odgovorno, taj ko odlučuje ili je to bilo prepušteno nekom ko nije stručan, ko čuje to na kraju kraja nije ni posao, ne. Da ovaj, bude taj ali taj moment, znaš, gdje se čovjek suočen sa bilo kakvom ono kao, s bilo kakvom različitošću, s bilo kakvim nestandardnim ponašanjem, ko uopće ne mora biti ništa strašno, bivaš ili nešto Ne, čovjek jednostavno se uspaniči, znaš, ono, kod nas, ono, zbog manjka obrazovanja i manjka bilo kakve prosvećenosti, ti kreneš da, ono, bukvalno, znaš, ono, iz straha. Da. Tipa, jao, preneće na svima autizam. Tako, i onda birokratski, ono, jako da vrišti u avionu, odstranjuješ sve, svi ćemo za autistisati od njega. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Par poruka pre nego što ja vidi ko ti došao. Ulazimo u treći kobni sata. Nama, ko to nama došao? Nama dolazi porno lava shodno seksi sredom. Znači, treba da ih tuži i da ih odere. Da. To će im uz neminovni odlazak Arapa biti kraj, kao što i treba. Izgleda se bliži kraj. Pa kaže, nisi ti rekao ni moje, ono, moje iskustva sad posljednjim letom kaže, koji sam se vratio. Čim ti se na bilo kakvom sastanku s onima koje planiraš da tužiš, pojavi njihov advokat i viče, nemate case, znaš da imaš case. Imate. A jeste, to je bilo interesantno. Ovaj. Mm-hmm. Antić je rekao da je kada je došao na sastanak, on je u stvari od njih želao samo jedno normalno izvinjenje. Da. I oni to nisu njemu, oni su i dalje ostali pri tome da su oni donijeli ispravnu odluku i da to tako treba. I onda je naravno kod njega to izazvalo dodatni motiv da, no, da neće suđen da ih tuži. I sad kad je došao sa tim planom kod njih, pojavila se njihova pravnica koja ti nemate case, vi nemate case. Znači, znaš da kad nemate case, znači da imate case otprilike. Kad se neko upljuje da ti objasni da. Znaš, kad ti krene s tim, ono kao blagim tipa pretnjama, kao nemojte se s nama kačiti. Krene da zuva, da. Nemojte se s nama kačiti, vi nemate ništa, mi smo mnogo moćni. E tu nekako dobiješ, naravno dobiješ želju da tek onda. Bogim kad sam se vraćao Air Srbijom iz Brisela, shvatio sam da nisu mnogo moćni, kad su se sudarile dve stjordese, jedna koja vozi sendviča, druga koja vozi piće. Sudarili su u vazduhu. Sudarili su u vazduhu. Znači, mislim, jao, šta ćemo sad? Pa ti si krenula s ove strane, ja krenula s ove strane. Kako da rešimo ovo? Čekaj, izvini, ako ne možete zapamtite koja kad izlazi, onda o čemu se ovdje radi. Naš. A dobro. Pa onda razgovor, još sendvič, ovo je loš ovaj, a čovjek ono gleda, vidim da je stranac. Ja vidim da je čovjek stranac, a ovo mu daje. Pita ga, oš beli mesom, oš sa govedinom, šta ćeš, koji ćeš? Dakle, da, mu, evo ti s govedinom. Otkud stranci na letovi mesom? A ono kao, da, ovaj čovjek gleda, ja sad... Mi nismo obučeni za ove situacije. A on čovjek, onako, vidiš, gleda, onim okicama, levo, desno, kao svidiš, čudo. Gleda. Svidiš, gleda, ništa mu nije jasno, kao šta mi je dala, reko, šta god ti je dala, to ćeš sad jesti. Jeste li bili na koncertu Interpola, kakvi su utisci? Nažalost, nismo Interpol održao sjajan koncert. Tamo na Kalemegdanu u nedjelju nisam mogao, ali Interpol je jedan od onih bendova koji nisam stigao dovoljno slušao, da budem iskren. Ja sam radio za taj bend. Super je bend. Ja sam radio za Interpol, ja moram da ti kažem svoje vremeno za Interpol, ono naš... U filmu Ćao inspektor. Lovili smo neku bandu homoseksualaca. Mladene. Koje je predvodio Nikola Simić. U Lepenskom viru. Lepenskom viru. Mladene, vidim, došao ti je tvoj veliki prijatelj. Jeste. Kako je? Sad ćemo vidjeti. Kako nije zaboravio? Da, ne zaboravi, čovjek, on svaki srede dolazi ovdje plakao. Seks je sreda, da. Znači, ovaj, tako da ćemo lala, vidjeti šta se, kampovao. Kako je proveo letnji raspust dok mi nismo bili tu i šta je radio, bit će to zanimljivo. A bit će standardno super posle toga, ostanite uz nas. Insekt. Tišina tamo. Dao si znak da ne valja, jo? Važi. Pornolala, erotski pregaoc, seksualni gigant iz Čantavira. Pornolala, Guzenbauer za one stvari. Pornolala. Da sam se ja vas uželeo da radi moji lepi... Dobro, ja, dobro jutro, seksi vam sreda. A što si mi porastao u svim pravcima? Jesam, kako ste? Drago što me vidiš. Pa drago mi je, mislim, malo nije u redu, ja sam ostio ključeve, a vi ovdje ste napravili malo haos, ali dobro, nismo rekli o Milinović. Ne, imao sam gajbu u gradu, što se kaže. Jeste koristili mesta? Mislim, vidim po zavesama, brisali ste o zavese. Vidim da ste koristili, šta, za čega ste koristili mlin za kafu, a ne pijete kafu, šta je to bilo? Priču, vidjet ćeš video kad aplamdujem. Kad aplamdujem, znaš šta se može, onaj stari mlin za kafu. Stari mlin vatru drži da ga vidiš kako prži.
Uspod se žurke smo pravili, zezali smo se. Opa, super. Svašta smo radili od Pante i ja, ti ne pričaj me. Vidio sam ste okačili dole, molimo komšije da se ne ljuti što ćemo u periodu od 15. jula do 15. augusta praviti žurke. Lupam laktom o pločice dok... Aha. Ne ti ne pričaj već. Dobro. Žalile se komšije. Dobro, niste bili sve vreme ovde. Nisi malo našalimo, pa pozovemo je na kaficu i tako. Aha. Kažete vi meni gde... Omiljeni smo, više će vas voleti. Šta ste vi radili ovde u, u Novom Sadu i Beogradu dok smo mi znači, bili na odmoru? Prvo, imao sam ja deo radnije, znači imao sam komisiju, Erotska unija me je poslala. Aha. Znači bio sam specijalni komesar za otvaranje novi nudistički kampova po netu. Mm-hmm. Išao sam, obilazio sam stare dobre lokacije, mm-hmm. Ada Bojana Maljević, mm-hmm. Onda sam išao ovaj, kako se zove, gori u Vrsar, išao sam da obiđem staze svog mm-hmm. gologuzog detinstva, da. Zapišam želje da me mine. Znači sve je bilo. Stara pesma. Išao sam, obilazio sam te, također Erotska unija me je kao... kao jesu vas poslala na lokaciju ja snimanja, snimanja filma Lepota poroka, ja tako nudistički pas. Ja sam specijalni komesar za proširenje anusa Evropske unije. I znači sad kad sam išao da gledam di će još nove kampove da metnu, mm-hmm. pa sam onda, znaš, bit će nići. Srbija nova razvojna šansa, znači razvojni seoski turizam, erotski, na, seoski naturizam, eto, kongresni naturizam. Znači da budu goli či... na selu. Znači, goli u selu. Goli u selu, da si gledao film. Znači, nova šansa, sve sam video. Znači, novi, jedva čekam sad s predsjednikom Vučićom i sa, uh-huh. sa premijerkom Brnabićkem da se, znači, iznadogovaramo. Znači, uh-huh. spremni su strani investitori, dolaze 10 stotina milijardi ovih ruba, evara donose, znači, bit će znači, kongresni naturizam, seoski naturizam, lovni naturizam, zdravstveni naturizam. To je sve okej. Okay, odlično će biti. Nešto niste priznali meni, niste mi rekli. A ja sam čuo, ovaj, a videli su vas u Ikeji da ste bili. Kako neću ići po čoveče? A? Šta sam radio je? Pa pričate malo. Odla sam probao spavać u sobu Teodora. Spavaća, samo što skodi tako da zove. Znaš, sa Teodorom ste, niste sa, ne, sa Zorom? Zora, dobro te čuje, Zora, slušaj se, lud. Zorom, sa Zorom sam lego na Ingemar. Spavaća soba mm-hmm. Linda. Iguman Stenmark. Sve smo probali. Znači, dok nas nisu izbacili. Znači, bili ste tamo za sve pare. Što ti kažem, znači, pokazivo sam hot dogove, što aha. sam kaže. I tako, znači, dobro je bilo, zezo sam se. A kažete mi, da li je uspjelo, da ste uspjeli nešto da priuštite sebi da kupite ili ste samo tamo probali? Mi smo samo tamo probali. Aha. Samo ste se odlučili za nešto. Mislim, hoće vaša soba, ovi, u vašem rodnom mjestu Čantaviru u vašoj kući broj 44 u Ivelova Ribara, da li će ona ovaj, poprimiti drugi izgled sada ili ćete ostati na starom? Mi smo, znači, ljudi koji su se obradovali IKEA, znači, mm-hmm. bit će kompletan redizajn. E, to sam znači, te da moje, pitam, da. Ove, znači, moji koji me, prešao sam i na webcam, preko leta, znači webcam, mm-hmm. imam još uvijek dial-up internet, pa malo, znaš, secka slika. Ide, da. Znači, svim ljudima što su moji webcam, da kažem, mušterije, mm-hmm. od septembra krećemo u novoj sobi, znači izbacivamo onaj stari, mm-hmm. onaj moj krevet, onaj metar dunja što sam donio, isto izbacivam, znači onaj stari, odlučio sam da skinemo ono što mi iznad kreveta visi prababina i pradedina slika, oboj s brkovima, da. Znači, došta, znači, kreće IKEA, od septembra me gledate na webcamu u novoj, ovaj, da kažem ovako, u novom, pa možeš slobodno reći u novom studiju. Pornolala, erotski pregaoc, seksualni gigant iz Čantavira. Pornolala, Guzenbauer za one stvari. Pornolala. Ko ti ovaj ljubavnik čovjek? E, ovaj Graham Parker, im bići drugih pesama. Ovo da čitam SNS poruge što su mislili. Ajde, ako stigle za vas, čitajte vas. Lalo seksualni kobesare, hoće li biti teških i čvršćih veza s istokom i sa zapadom? Ili da primenjujemo dijalog? Lala de Čantavirska oklagio, samo da vas obavestim da su selu Vojka premjerno održavaju tradicionalne orgije u čast vašeg povratka. E, to je lepo. Ja ću pokušati da stignem i da obiđem. Nego da rade, znaš, da ne bi sve ostalo na mojim utiscima kako da. Sam provao leti raspust, da mi pomognemo. Moramo pomoći. Seksualnu tebu. Pogled je ključan kao kod izbora partnera. Ako želite da budete sigurni u to, pogled da li... Pogled je ključan i kod izbora Kenta, Lorda, Velsa, Winstona, Veka i Hercegovine. Pa i partnera. Pa i partnera. Da. I LDA. Ako, bez PA. A ako želite da budete sigurni u to da ste nekom privlačeni, obratite pažnju na to što ta osoba posmatra na vama. Kako me je gledala, ko da se predala, kaže stara pesma koju sam upravo ja napisao. Yes. Znači ovako. Žene se zaljubljuju s očima, da? Muškarci s ušima. Ne, čekaj, stari pa. Zečevi sa ušima. Žene se zaljubljuju s ušima, muškarci s... Nije bitno, uglavnom ću vam kažem sljedeće. Znači ovako, moraš da se nagizdaš, mm-hmm. da se nagizdaviš, da budeš odako što se kaže. Ja sam pola mojih seksualnih uspeha ga dugujem. Vašim outfitom. Što sam ovako da kažem,
naučit, momak, znaš, da, da, da se dotera. Ne znam, ova radnička jakna gornji deo, ove pantalone. Ja sam samo razvidi, ja sam deset civilno. A vi ste opušteno. Ja sam sad u civilu. A kako ste, mislim, kako ste izgledali kada, civil, kad se zvoli srce vaše zore? Kad sam učio u seksualnu uniformu, kad sam učio u uniformu seksualnog pregavaca, inače, ima mi čin, kao što vidiš na epaletama, či kada se nisam u civilu, kad sam učio u seksualnog pregavaca, e onda, to je nešto sa svim drugom. Aha, kako ste izgledali kada vas je Zora prvi put videla i zaljubila se? Prvo disko je bio. Aha. Bio disk u Čantaviru, long play. Neko je vurio petarde, izašao je ovaj glavni direktor poslovođe diska, je rekao, ko je vurio petardu? Se sam javi, znači ćemo prestati da puštamo long play. I onda smo mi uvatili to. Ko je, da ti ne dužim sad šta je bilo? Ponovo je pustio, znači, groznica na ustima subotnje večeri. Onda sam ja, znači, izišao stao, onako, znači, kako sam bio, ako, nagi, izdavio se. Kako si, gledeš, šta je bilo na nogama? Dole na nogama, one mokasinke s lešnicima, sa žirovima. A sa žirovima napred, s lešnicima, one, sa šiškama, tako zvane. Otpob je bio žir, pa sam išao kod ovoga obućara, pa nije imao, eto me lešnike. Medo i veverice spremaju nešto fino, bit će to mokasina, lešnik, čokolino. Mene zanima da šta je bilo, da li bi bilo neka čarapa, čarape. Pratit ću uz to, šta? Izde toga bele čarape, udarnik, one što je Robert prosinečki išao u kafanu. Onda dalje, znači, znaš kakve sam bermudle imao lepe, onako, oce kod... Da, oni boje kože, boje kože, kad čučnete, da, da, jasno mi je, jasno. Gore, havajska košulja, znaš kakva čovječa, onako lepa, sve palme, onako ima, nazad palma, napred Borislav Pelević, nazad palma i napred Dačić, prelepe, onako sve u raznim printovima. E, gore se, šimo kose, ono vrijeme više sam imao nek sad što imam. I ona uzme onako natero sve, znaš, suze na oči. Ste pivom, ženama to, svojom frizurom. Namestili. Pivom, nego šta. Pivom, sapun da, da. I pivo. Sapun i pivo. Najbolja kombinacija. Picnuo se me to, ne znači, da. Pošto se žene pored toga što se zaljubljavaju s učima i s ušima i s očima, da se i nosem zaljubljavaju. Jasno. Zato sam ja na prsko ralon i pit ralon i pino silvestre, znaš kakav drakar sam eto. Ispod jednog pazuha ralon, ispod drugog pino silvestre. To su ljudi su se često pitali, u čemu je tajna mog neodoljivošća. A ja pod jedan metem, pod jedno pazuho prsnim ralon, pod drugo pino silvestre, onda još malo tu po vratu metem drakar, pa opa. Old shiz, isto namačem po leđima i onda krenem pravac disku. Pravac. A kako izgledala ovaj, kako izgledala vaša supruga tada, vjerojatno se je ona sređivala? Pa da, kuća je debela, imala nekim obuljećim dioptrijom minus 50. Ovo je seksi sreda, sve od reda. Ich liebe deine Fleischpeitsche. Porno, Lala. Oh, ich denke schon. Seksi sreda. Ich bin zurück! On je moj majstor za poljubce. Nema šumnje, grupa nema šumnje i samo djevojka u 9 sati. Nema šumnje, Šinko, bio je oporno Lala, otišao je, hvala Bogu. Jest, jest, bio je zanimljiv. Znači, mami svojoj. Na, obežava mi je što nisam ti rekao, ali ja sam njemu ostio ključeve, zato je bio da malo haos, ali pospremio sam ja koliko sam stigao od njega i ove maramice silne. Ja bih da vam pročitam ove prihvatanje realnosti Vladimira Đukanovića. To sam ostao dužan. Da, jako znači, sam mogao nađem sad sa konačno iskop ovaj skrintoš koji je neko umesio. Vladimir Đukanović, Đuka Bizon, je u okviru prihvatanja realnosti. To je novi trend u politici on Srbije. On je od svih otišao najdalje, on je odmah odužio prihvati realnost na engleskom. Ja, ovo sam stvarno, znači ne izmišljam, čitam kao što je ovaj čovjek napisao, odličan engleski. A on piše kao što govori engleski, jel tako? Serbs and Albanians will never similar thinking. But Serbs and Albanians needed to live together, not next to other. Economy integration is only chance for both nations. Opa. Serb and Albanians must to develop economy. Ovo Joda govori, ko ovo govori? E, ovo govori jogurt. Serb and Albanians must to develop economy between themselves. Albanian companies are welcome in Serbia. Serbs companies need to be welcome in Albania. It is only chance which can to stop any future war story. It is only chance which can to stop. Ovo je baš dobro, baš Ken Lee. Which can to ovo je baš stop, Ken Lee tu libu dibu. To stop any future war story. I nastavlja story. Se dalje. Tu libu dibu da tu. Divno. Ja, to je vidim. Ne, ovo je osu kako ti kažeš. Hrabro, hrabro. Ovakve reči mira da, i saradnje da, da. Na ne da, mogu naći. Ovo je baš good morning teacher od Jovane, ove pevačice koja je išla na. Good morning teacher bar je bio na. Pa bilo je ljudski. Znaš, ovde imaš taj momenat da si teo da kažeš nešto kompleksno, pa si samo pokazao kompleks. Da, ja moram da kažem za nešto za ovog čovjeka u odbranu. On je učio ajde, ruski. Ajde, molim te. On je učio ruski u osnovnoj školi. On je učio ništa u školi. Pa naravno da nije ništa. On nije učio mislim, ruski u školi. Školova njima veliki odmor, slobodne aktivnosti i minus kod higijeničara. A nije mogu, zato što je krećio prostorije. Kad su drugi učili ja, engleski, stavio. On je krećio prostorije Lutrije Vojvodine. Jednostavno čovjek nije imao vremena je, za engleski. Kako ti kažem, ko je...
zašto ovo neko radi? Da, zašto? Zašto je, zašto je ovo novo normalno? Što bi rekao, to peto, što bi rekao Peto Sofronije, kome je vukao za jezik, ponavljam, kome je vukao za jezik? Ne, ja moram da pitam jednu stvar, zašto je ovo postalo novo normalno? Da, pa, zašto zato, što, ovo... zato što ta ono osrednjo džiberokratija koja da. Je ovdje zacarila, jednostavno više nije dosta samo da vlada, nego mora da nas ubedi da mi treba da budemo koni. Da. I jednostavno nije, nije normalno ni znati, ni umeti. Zašto stranci prave ali... serije rumunske koje su nahovane i super se šale, a kod nas je to realnost? Zašto e, radi se o tome da zašto je... kako ja to sad kako ja to da objasnim? Na, zašto ne se neko možeš, šali ne. Na ovaj način? A zašto je nama, zašto se ovaj čovjek koji je opisao ne šali? Da, oni će, zato što će oni, mislim, oni imaju krajnji cilj je to da mi budemo glupi, da ne, ne, cilj, krajnji cilj je taj da ovaj znaš, nije sako problem, nije problem, gde osjećaj sramote, nije problem nešto ne znam. Pa nije problem, problem je time ti se ponositi, pa naravno. Ovo je sad već dičenje neznanja. Da. Kako, da vidiš kako, ili, sad da li je to to, ili su oni toliko već ono se ono odvojili od svake stvarnosti, da su oni ubeđeni da je ovo znanje. Ne, ne. Da vidiš ti šta ja svi umem, ja, oš sad na engleskom ti napišem. Ne, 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 mislim, ne, ne, ja mislim da je on ovo radio preko Google Translate. Mislim da je neko njemu pokazao, on ne zna. Radio preko preko penis Google Translate. Neko nečeg drugog, ali dobro, ne veze, ali ga je odradio čovječe. Znaš, ono, čovjek je napisao gomilu opšte, ima je vrlo lupetanje, ne bi kao ono, da. Sad, a, o, ne, počinje najgore. Kao nikad se nećemo, počinje kao ono boj na Kosovu. Što bi rekao naš narod, we'll never similar thinking. Similar thinking. We will never similar thinking. Da, da, da. But. Ja sam probao da similar thinkingujem s jednim Albancem koji stavio pored mene nemoguće. It won't, doesn't. It, was, it doesn't. It doesn't, won't. Won't. It doesn't, won't. Ne. I to je problem, ali, ovaj, sad najgore, što on kao, on sad, znaš kada oni još, kad, gde oni obeleže još jednu pobedu unutar pobede svoje gluposti? Da mi kao krenemo, ja sam kao krenem da čitam to i sad to, ja sam krenuo da polemišem sa ovim tekstom. Pa to ti kažem, već si izgubio. Već sam izgubio. Ja sam krenuo da radiš kao, šta pored toga, što, kako ti nije sramota da se oglašavaš ovako nepismen i neuk, nego ono kao, na to ja sam krenuo da polemišem s njegovim tekstom koji je pritom i faktualno netačan. Da, što srpski i albanski kompanije posluju, koji je bilo. Kompanije. Naravno da posluju. Vi setimo se samo poslovanja. Šta ti se tu nama otkrivaš? Ono? Setimo se samo Veselinović, onaj njegov kolega, koliko su poslovali, fantastično. Nemoj Veselinović baš jako glasno sada me nešto. Ne, izvinjam. Znaš zašto? Znaš, dosta, nije on više tamo. Da. Nešto je pravo, nije on tamo kod zapaljenog graničnog prelaza više. Mislim, nego nam je dve ulice dalje. Mislim, pa zato... kod futbalera Veselinovića, koji ima kafić, eto, ništa me ne slušaš. Pošto nam je čekaj, zvuk kukom šiluku, pa nemoj jako glasno, molim te. Nego vladim, ja sam pripremio nekih razgaćenih tema. Kako ne, za treći zbog curenja epizode Igre prestola uhapšene četiri osobe u Indiji. Ajo. Došlo je do curenja Igre znači, prestola. Došlo je do leakinga, do curidbe. Da. Meni curi kad dogledam ono se epizodu da se desi nešto u toj epizodi. Curi sve sa mene, curi ispod mene, ne mogu da stignem da prekinem. Ti si mladen neka vrsta, kako da objasnim, znaš? Ja sam ubrzao Igru prestola. Ja sam pogledao prvu epizodu, onda nisam gledao prvu sezonu. Ti si Miće sezonu. I za razredu u mojoj osnovi. A, dobro. Ti si čovek koji je, ja nikad nisam, ja znam obično za muke ljudi koji pokušaju se odviknuti od pušenja. Da. E, Miće je bio ja čovek koji ima jako veliki problem navikne na pušenje. Ja teško mi ide navikavanje na Igru prestola. Tako da vidim sličan problem i kod tebe, kolega dragi. Vidim da ti već godina pokušavaš da se navučeš na seriju. Da. To je neverovatno. Ali divim se tvojoj strani. Ne, ali jesam divim navučen. Se tvojoj strani. Ja jesam de. Pa gde si navučen? Kako nisam? Pa ne, ti to nešto pa gledaš, pratim. Pa dve godine ne gledaš, pa uključiš, pa prevrtiš. Pa ja to pa ko heroin, forward, ja to ko heroin, neću da se navučem. Kakav crni heroin, češ pa heroin se. Heroin je potpuno suprotnost od ovoga. Ne, vidi, serija u kojoj se ljudi sastaju i razgovaraju na plaži po 6 minuta, gledajući se, i serija kako nimaš sve. Imaš neću sneg, sad, neću sad da budem jedan od onih posebnih cvetića koji kao, ali ja stvarno nisam gledao ni jedan minut serije. Nemoj, ne znaš ko je John Stark, ne znaš ko je Stanislav Baratijon iz Bačkog Petrovca koji pravi kule. Ima Stanis Baratijon, ali ja sam dodao Stanislav, da mi bude lakše da ih zapamtim. Pošto svi ginu na kraju jedne sezone pa nastaju drugi. Ono. Ne znaš ko je Jorah Mormont koji je oboleo od obolenja kožice. Pa mu ovaj sredio tako što je krljušti. Ja se stvarno poverati da se igre presta, da taj pisac to pisao ovdje, da je dolazio ovdje po inspiraciju. Sigurno je dolazio. Ono, malo pa se pominje neko sigurno. Mesto. Ono, ima južnih plemena. Kaži mi da li ima južnih plemena ratničkih koji su stigli ispred zidina. A, pa ima. Pa sve je tako, ono. Znači ima Kulenđe, kako se je Stanislav Boratijon. Stanislav Baratijon. Stanislav Baratijon. Ima, probao sam Kule njegov, mislim, iz Petrovca ubija. Ima Djoka Sneg, to zna. Pa, ja znam samo John Snow. John Snow je John frajer. Snow znam zato što mi je jedna cura rekla da je podsjećam. John Snow je ubiven pa se vratio. A kako, i to može? Pa da. Tamo sve može. Pa naravno da sve može, to je. Tamo može i tamo i brat sestru voli i ma ova pa, kraljica. Brat sestru najbolje smesti. Pa to je to, to se tamo dešava sve. A ima i toga, dobro. A onda sam shvatio da zapravo serija se sastoji u dugim razgovorima indijskog tipa,
sa krupnim kadrovima. E pa nije čudo što tamo koje remete tu i tamo proletanje zmajeva i jako grozne smrti nekih ovaj momen, znači, ljudi. Priča, grozna smrt, zmaj. E tako je. Da, priča, brat sestri najbolje smrti. I to ide, znači. Da. Tako da to je jednako kompleksna priča. E sad, ali to je najpopularnija valjda serija na sve. Ne, neko reče da je jeste zapravo... Jeste najpopularnija. Meni neko rekao, da statistički nije, da je statistički najveći broj od tih cable showova ima, gledalaca najviše ima Walking Dead. Da je Walking, to, da je to zapravo... Walking Dead jači od... Kažu da je to najgledanija serija na kablovska. Nema znači, šanse. Ja bih voleo da je tako. Ako ja nije Network voleo. Television, znači ono, ako je cable show, no. kao što jeste, jedan i drugi su cable, da je Walking Dead najgledanija na svetu. Joj, nemoj mi Walking Dead, kad sede onim kamp prikolicama kao da su... Ništa sproću Walking Deada! 20... Ovdje smo da pljujemo Game of Thrones. 20 minuta scena gde oni razgovaraju, znači kao da su ono na, na jakljanu. A dobro ono, je Game of Thrones. Kamp prikolicama sede i razgovaraju. Dobro, oni su se malo za Game of Thrones. Pa isto je priča, to. Priča, zombi, kolj. Pa naravno. Da, ali čekaj, više, hoću da kažem nešto drugo. Sad kao, ljudi će dobiti robiju zbog toga što su da. Pre vremena procurili epizodu. Sad ćemo vidjeti šta je bilo. Kako to nekako Sad sediš u zatvoru zbog toga. Zbog serije. Sada nekako je idiotski. Zbog te serije. Sediš u, da, zbog švicerije. Indijska policija sa... Ajde sedim zbog ove... Ajde sedim zbog vrućeg vetra. Zbog komrade detektiv. Pa da kažeš da, da sedim zbog je se gleda komrade. Jo, gospode bože, odlično je. Ideš najbolje. Serije, odmah da ubacimo preporuka znači, za ovo leto. Komrade detektiv. Komrade detektiv. Boleće vas mozak. Dakle, nije komrade, nije, ne radi se o... Drug. Nego se komrade drug. Detektiv. Ili na rumunskom tovarišul milicijan. Dakle, čemu se radi? E, ljudi iz nekog potpuno nepoznatog razloga meni su otišli u, u 83. lažno, uzeli glumce Rumune i snimili rumunsku seriju, akcionu seriju iz 83. koja je nahovana na engleski, i, ali sve sa onom ovaj, jel da, prozapadnom tehnikom, pa to sad izgleda onako... Koja serija je treba da izgleda kao lažni propagandni film iz Rumunije. Film iz Rumunije. Komre detektiv. No da se mi vratimo. Da. A vraćamo se na curenje. Vratimo se na curenje. E pa volio bi da sedim u zatvoru zbog toga. Ili zbog vrućeg vetra. Ili zbog ono selo gori. Ono, ili... Inče, mladene, još smo krivi za nešto. Da li znaš da smo mi svojim ovaj, odlaskom na odmor i prizivanju zlih duhova serijske prošlosti prizvali i reprizu seriju Gore dole umeđu vremenu? Oh, bloody hell. Da, prizvali i pobegli. Takvi smo mi ljudi. I prizivamo lift i bežimo. Pa to je prilike da. To. E sad ovi indicići da sede u zatvoru zato što su likovali, ne lajkovali, nego likovali seriju. Pojavila se seriju pre njenog emitovanja zvaničnog u zemlji. Ste vidio koji je to sad postao? Serija epske fantastike američke televizije NVO poslednjih nedelja. Novi svetski poredak. je suočena sa nizom curenja epizoda posle pa šta rade oni to, to je mokro zato što je to mokro, mokro je. Ma zmaj proleti pa to sve opogani pa sve opogani se pa to bude vlažno kaže, policija je navela da su posle podnutne žalbe sprovela istragu i uhapsila četiri osobe koje su optužene za cyber kriminal. To je novi nivo industrijske spionaže. Da, da, serija koju su dobila brojne nagrade za, dobro, ovo sve znamo, tvorci serije su ovaj lik i ovaj drugi. Dobro, i to da, sve. To, ali... I, nego očito kažem da su, nije bitno, nisu ni naveli koju. Ne, ali u poslednje vreme, stalo kao, da li to oni duvaju hype time, da stalo nešto, kad god treba krene nova epizoda, nova serija, novo nešto, Game of Thrones, uvijek neke te propratne radnje. Ne, ali te sad... neko je dokopo se scenarija, ali, te neko je, znaš da je bilo pre... Ali pre... moram sve što ti kažem, sličnost između Walking Jedda i Game of Thrones je sada najbliža. Izgleda da oni, reći oni zašto. Taj fazon. Sad ću reći zašto. Da ga ugnjave malo. Ne. Nego? Zato što sada treba gospodin Snow da se fajta sa mrtvima. Znači, mrtvi prelaze zid, ne, mrtvi. Ulaze u sedam kraljevstva i sada svi zajedno velikom, znači, to zamisli ih kao Hitlera, sad svi zajedno moraju, svi koji su se gložili, da se skupe zajedno, da organizuju zmajeve. Protiv tog Jona Snowa. Ne, Jon Snow je dobar. Dobar, da sprže dobar. Zmajeve, koje, da sprže mrtve koje ali dolazi. Ali on ništa ne zna. Vojska mrtvih dolazi. To sam tako da je sličnost između Walking Deada i on, znači, kakvi su imaju plave oči, crnu kosu i vitki stas, zavele su sve klince, pa eto i nas. Ne može bez replacementa. Ne možete nas pronaći više levo od ove kako se zove, pa od skale, što bi se reklo. Tako je. Nema Left šans. Of the dial. Tako je. Daško, pozdravite Žižik. Molim mlađe da na brzaka ispriča kako je trčao Nemačku po šlemu na Belgiju po šlemu. Si stvarno išao ovo leto u Belgiju po šlemu? Jesam, bio sam u trču u Švajcarsku po tenku u Belgiju po šlemu. Ne može stići čovjek. Kaže, a u Djukin tekst Google Translate bi bolje preveo. Pa bolje, ja mislim. Kakav ključan zibit engleski.
Kaže ovako, ovaj, neko ti je rekao da ga podsjećaš na Johna Snowa, ali se neko grubo našli s tobom. Ovaj, priznao je ovaj Dr. Martin da. Da je neke likove dobio inspiraciju preko anegdota sa snimanja boja na Kosovu i dolaska novopazovačkih statista. Pa ne bi me čudilo, da nove ideje dobija tako što ono se opogani u knjigu i razmaže ono u... I onda šta kaže, ispadne? E, ima nas dvoje, ja nemam pojma čemu vi to pričate, ja to mešam sa Hunger Games. Znam da obi imaju neke lukove i strele. Šta mislite o Stranger Things? Mislimo, ja, mi o tome mislimo sve. Odlično. Jedva čekam drugu sezonu. Jedva čekam drugu sezonu, odlično. Da. I vidio sam trailer za drugu sezonu, super je. Stranger Things, fantastična serija. Pa kaže ovako, ovaj, kaže, kapetan, želiš da kažeš da u policiji postoji kartica? Comrade detective, u rumunskoj policiji ne postoji kartica. Nema kartica uopšte u Rumuniji, pošto ih pojeli sve za 83. godine. Igra prestala je trenutno masterpiece za Walking Dead, od kako se Ferenc Darabont povukao iz serije, a to je bilo posle druge i treće sezone, ono što su spakovali u sedam mogle ladno da stane u jednu i po sezonu, pa da. Kaže oštri kritičar. Mm. Kaže, volim vaš taj škripeći smeh na kraju. Sex and the Walking Dead of Thrones. Ovo što ste čuli je neko nam izvonio. No, Branka, verovatno. Da. Ove, nego, ove, mladene, da li ste spreman da celu stvar za danas zapakujemo i ukrasimo? Tađite se. Naravno. Jet set. Jet set. Jet set. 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 Rašo lože moje prirodne sise. Počeo bih. Počeo bih ovu kad, sezonu. Šta, kad si ti s Rašom bio? Šta je bila? Ne, ne, ne kažem to ja, mada su moje prirodne. Pa tvoje su prirodne i možda tako izgleda, neki rašak. Možda tako izgledali su prirodne. Sigurno ima neki rašak koji bi se primio na tvoje prirodne sise. Ne, ovo je ko to govori? Goca Tržan ne želi silikone. Goca Tržan što nastupa u centru Tržan. Koji je isto Tržan. Rašu lože, dakle njene prirodne sise. Ceca priča o najtežim danima, u zatvoru su mi društvo pravile buba švabe. Ju, nemoj za, kad su u zatvoru su mi društvo pravile buba švabe. Ne. Da, to su bili najteži dani. Sećaš se onda kad je bilo? Onda ne, ovako... znam, kako ne znam, znaš li da je Ceca bila u zatvoru, onda se kuckala sa osobom iz druge ćelije, pored onda je to uspela da... Kopala tunel. Kopala je tunel svojim noktom, međutim, dugim. Međutim, taman se desilo smena. I onda je ovaj umr, ta osoba pored je umrla i onda je ona ušla u, politička u vreću i oni su je bacili kroz u Savu i ona je isplivala i naišla na gomilu para i da. Vratila se u totalnu osvetu. Da, ovo što, što mi živimo je zapravo osveta Grof Monte Cece. Jel nije ona Kajšan se spuštala preko žica? Ne, to je ona možda zato što je gledala onaj film u kome to rade tamo i Ne znam tako nešto bilo, ali uglavnom je da ona je bila taman kopale tunel i taman ne popravili su neki auto, pa su onda taj auto znaš, bi za brave. Poslednju znaš, izvlačila poslednju liniju od šeste trake kada je kad su stigli. Kada su je oslobodili njeni politički prijatelji. Pa moguće ili tako. Da, ili kad je ministar policije došao na slavu dok je bila šta u zatvoru. Šta ima u tom TGTS? Možemo napraviti neku ima. Rekapitulaciju TGTS dok smo bili na odmoru. Pa, ja ništa, ni to nisam ispratio. Ne, šta ćeš Ana više? Nikolić dobila bebu. Jel jeste? To sam vidio na Twitterima. Ona je bila dve godine trudna. Ana Nikolić je najduže zabeležena trudnoća u istoriji. Dobila je bebu. U 17. mesecu. I to bi bilo sve što sam izgledao. Stefan je da čekaj, Ceca obilazila izbjeglice. Sa Vesićem je Ceca posjetila neko... Čekaj, neko tim ljudima je već dovoljno teško, zašto bi Ceca to je, dolazila? U okviru akcije nesreće nikad ne dolazi za mnom. Stefan smuvao Kaću, lepa Brena ima novu snajku, samo da znaš. Kaću, ako neću sam. Pa da, či, bili smo drugovi, pa kaže, ako posle 5 godina druženja, a si muvao čoveče, ono, Živojinović i Živkovićka započeli ljubavnu vezu, znači, bilo mu ga blam da je pitao ću da krenemo. Znači, to je, pa 5 godina se spremao da kaže. Pa 3 godine samo lajkovo fotke. Da. 3 godine lajkovo fotke. Onda furala s drugim likovima čekajući da je on smuva. Jer on ne želi u javnosti da zna da ima... to je ta fora. Inače, slabna pevačice voleo Nadicu Ademov. Ne znam koja je Nadica Ademov. Ali pevačice. Videli smo da Brenin sin ima spot, snimio se kod majke u kući. Sve lepo, ima bazen, skupo. Pločice otpadaju od skupoće. RTS je ponosan na Nemanjiće. Šta je s Nemanjićima? Kada kreću Nemanjići? Nemanjići kreću kada se završi valjda serija. RTS je ponosan na Nemanjiće, to je u znači... okviru one stare čega se pametan sidi budala se ponosan. A dobro, bit će to sigurno jako dosta neprijatnih momenta. Daniela je pokazala trbušnjake, muškarci oduševljeni. Znači, ko nije, neka postane. Meni je jako važno da mi žena pokaže trbušnjake. Adil zaplakao zbog Džeja, otpevao Tastov hit. Adil je peo pesme Tasta Džeja Ramadanovskog, iako je s njim bio u sukobu. Pevač je juče na probi s bendom, pored brojnih pesama, zapravo hit Živim život koji moram,
koji originalno izvodi deda njegovog sina Adriana. Čekaj, Adil stani, nije krio suze. Ovo sam se sad zbunio. Deda. Adil je onaj bre što peglo suprugu. Sve hitove čekova, peva moga sina deda. Tako je. Da, neće dobiti pesmu, taj ko mi to ne da. Ko mi čerku pegla. Da. Tako ide u originalu. Tako je stara pesma. Olja Krleša, daj 10.000 evra za novi bazen. Dobro. A Olja, naću ti ja za manje para. Imam ja prelep, pa, sam se ga mačke izbučila. Mislim, ne, zalepit ćemo ga. Ako hoćeš, imam ja dobar, treba ti 2, 3, 4, 5, 7. Mislim, nema više od 20 fletića. Gde ćeš 10.000 evra da daješ? Ne, više od 20. Malo su pločice potpadale, ali zalepit ćemo. Da, hoćeš jedno, hoćeš ovako, hoćeš nešto sa margina djeceta. Da. Ajde. Hoćeš tužnu priču iz djeceta. Kaj Verica Rakočević, letovali smo za 140 evra. Šta je s tom Vericom Rakočević? Ja ne znam, ona je, znači, šta je s Vericom Rakočević? Ne imam ni 20 evra, letujem za 140 evra. Šta se dešava s Vericom? Verica Rakočić, ja znam, znaš šta je problem kod Verice, sad ću ti reći, shvatio sam ja. Verica ima 90 godina, mi to ne znamo. Ona to jako vešto skriva, izgleda, dobro, fura da. Se da ima 70. Nemam ja s tim problem, nikakav. A žena kad ima 90 godina, ona hoće da letuje za 140 evra, to je normalno. To nije tačno. Šta ja mislim, starim ljudima treba više. Ma de im treba više? Pa kako, pa mlađi... Pa 5.000 od države dobiješ. Šta, šta da moje letovanje su sada osjetno skuplje, zato i ne idem na njih. Nego pre 20. Pa šta onda hoćeš? Šta onda hoćeš? Gledaj, gledaj, sad ti objasnim. Znači, pre 20 godina... Moje letovanje su toliko skupa da ne idem na njih. Ja, to, a nisu a jako je. Skupa, nego su samo jednostavno van mog platnog razreda. Da. A ja sam, nažalost, prvi osnovni. Prvi osnovni platni razred. Prvi tri. Ovo prvi tri. Još sam kod predvodnika. Ovo ću ti kažem da kad si bio mlađi, sad ti trebalo malo slame u čošku, samo da si kod mora. Da si kod mora i da imaš za, za biće neko vino, litre vina mi je, bela sinjorina, neke kustare. Ma baci mi malo slame u čašak, meni važno da srbuje. Kao Jure Sublić, dinar u fliper, u džuboks, džuboksa dobro će nije bilo, ali izmišljam da malo da bi delovalo romantičnije nego što nije. Bio sam mlad, lud, e, ali onda što si stari... A ruksak na leđe i furaš tako dalje. Tako je, ko ne se gada. On je uvijek na leto. On je uvijek na leto, kad god ga sretnu, on je backpackuje. Tako da, ovaj, manje ti treba. Kako, da li bi sad mogao da odeš na svoje letovanje iz 98. Ne bi, umro bi. Umro bi. Fan, da, bilo bi mi teže. Zato ti kažem, stari ljudi jednostavno... Pogledaj bendove. Pogledaj bendove. Bend, prva turneja i 25. turneja. A dobro, nije to isto. Prva turneja, ne samo zbog... Naravno. Nego kao recimo... Tipa, sve je lako kad si Vlah. Mislim, svi znamo tu pesmu. Sve je lako kad si Mrak. I to je u redu. Razumem ja šta ćeš da kažeš, ali ne zaboravi da kako sad, si stariji, novac postaje skuplji. Dakle, 100 dobro, dinara da. Je penzionerski 1000 dinara. Manje si u stanju da ga zaradiš. I ne samo to, i više ga ceniš. A to je tako tačno. Da ona ne može... To, da, letovala za 140 evra, ja verujem, nego ona ima mladog momka, jeste, muža. Jeste. Šta joj je? Muž. Kako on izdrži sve to da sto za 140? Kako ne poželi čovjek da pojede lignju? Mislim, dobro, pa pojede on lignju. Uveće kad se ugasi sve. Pojede on lignju. Sad ću ti pokažem lignju. E, lignje su 17, da ću ja tebi lignju. Kad od kad stoje u smeštaj? Kaži, od kad stoje ove lignje? Ali nije, ali kažem ti da je fora što si stariji, treba ti ono kao, znaš, hoćeš i mekši krevet. Što si stariji, to lignje jače osjeća. Što se tiče platnih razreda, ja sam na raspu, ja sam na polugodištu. E, slušali smo Alice Coopera i nema više fin, no more Mr. Nice Guy, nema tu fino, to ja sam dobar. Kaže, ja sam malvazijsku, malvaziju istarsku donela, keep that in mind, jel to znači da ćemo da dobijemo možda? Pa ja ne znam to, to je Milica slala neku poruku, rekla je. Grozni ste, obožavam vas. Pa kaže ja. Ovako... A ko ne bi probao lignju od... Ništa vas nisam razumeo, slatki ste kad se tako smenjate. Pa mislim, pa, svako bi je probao. Kaže, ali se jadnik natrošio limuna u životu. Da li, ne, mislim, ako je to a da, lignje, njemu... Ako se to lignje, šta je onda ona dalmatinska, ona, kako si, dalmatinski prilog? A da, ona njemu da ona ode, da se prošete, da se igra da, pa s njom. Mlađe. Evo ti lignje, ja idi, ti kažem, nemoj stari, daleko. Ja ti kažem da je vođenje starijih ljudi na odmor skuplja, ovaj, skuplji projekat nego mladih. Ne ljudi. Mora da bude. Ali ne, Verica baš insistira na tome da ona mlada, ona kroz svoje letnje, jeftino letovanje pokazuje svoju mladost. A, ona misliš fura a, fazon kao je sa 140 evra sam se provela, nevjerovatno. E, brate, bilo mi je bolje nego vama za 5000. Da. A, da. A, da. Da, ja dinara. Sam, ja sam imao tako za 5000 dinara penzionerima koji ja koji ste dobili od države. E, moje komšije uzele Vučić, Vučaučer. I gde su bili? U nekoj banji. Pa da, gde će druga. Pa ne, bili su na moru, ono, u Srbiji. Da, da. Pa da. Dobro. E, mlade ne vidi, 9.51. Jeste, eto. Došla doba da si već prvi rastanak probao. Jeste, ćemo na lignje. Uf. Ja mislim šta drugo možemo, posle ove priče. Idemo kod Verice. Kod Tetaverice ima tu preko puta. Pa da, Tetaverice pravi, pa idemo da probamo. Idemo. Mi vas pozdravljamo. Čujemo se sutra Sabajla, e. Jako lepa stvar je što će ova nedelja biti kraće. Jeste. I brže dođe vikend. Ne bi mi mogli odjednom da grunemo svih 5 dana, tako da morali smo da se ponovo uvodimo u terapiju. Jeste. Hvala vam što ste bili s nama danas. Ovo je bila urinoterapija, Daško i mlađe. Ljubimo vas i pozdravljamo.
Čujemo se sutra, Sabele, aj ćao. Mua. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm! Oh, you touch my tra-la-la.